Dobar dan. Počinje emisija Posle ručka koja je posvećena Srbiji, avgustu i svemu ovome što nam je snašlo. Više nego ikada nam je potrebno da se izmestimo. I oni koji nemaju tu naviku, godina je takva kakva je, ne samo za nas, nego za celu planetu, da nam je potreban odmor i to ne na onaj način kako mi često kukamo, ja ne znam, dogorela sam. Ne, nije tako. Zaista smo. To je statistika o kojoj govore psihijatrijske ustanove. To je statistika kojom se bavi ceo svet. Prenapeti smo, previše je loših vesti, previše je pretnji i to zaista po pitanju života i smrti. Od situacije u regionu, smrtonosnih virusa, od svega što nam se događa. I onda su se ljudi setili koga sve imaju na selu ili su se setili da mogu da ostave pare u Srbiji. Onda su se Srbi setili da nešto što košta 2000 dinara može da se naplati 50 evra. Pa su se setili da se raspitaju šta od toga sve može ili ne može na zdravstvenu knjižicu. Sve to danas tema ove emisije. Ja sam sigurna da ćete čuti mnogo toga, ali zaista najiskrenije zanimljivog. Možda čak i prvi put o nekim stvarima ćemo razgovarati danas prvo sa doktorom Milisavom Čutovićem, balneoklimatologom. Ja moram kažem banjologom. Ako svi u redakciji vas zovemo banjolog, moram tako da ode i u program. Dobar dan i poštovanje. Dobar dan. Šta se dogodilo sa banjama? Jel ekspanzija, jesu pune, jel posla, para, više nego ikad? Ne. Ne, ni blizu koliko smo očekivali, s obzirom da se u onoj šupljini između dva talasa, dakle onog martovskog, koji se završio povoljno, bar kako je ocenjeno, došlo je do rezervacije, velike rezervacije i u tom trenutku booking većine ovih naših banja, ovih skoro 30-a koliko imamo, bio je jako dobar. Oni su naravno se organizovali prema preporukama, međutim kasnije, kad se pojavio ovaj drugi talas, manje više je jedan broj ljudi izodustajao. I ja, koliko imam podatke, čak i ove najpopunjenije banje imaju problem. I to gde je problem? Što ti objekti namenjeni za to, u kojima postoje uslovi za apsolutno bezbedan boravak, narodski rečeno kašlju. Imaju problem s kapacitetima, a uglavnom su prepunjene. Privatni smeštaj, prepunjene su kuće. Recimo na Zlatiboru imate ko zna koliko kuća, pa sve je puno, hoteli poluprazni, Vrnečka banja slično. Momka koji se bavi izdavanjem, on kaže apsolutno svako iz većih gradova, Niša, Beograda, Novog Sada, Kragujevca, Kraljeva, svi traže jedno te isto. Traže malu kuću, celu kuću sa manjem i manjem. Dakle, hotel niko ni priči. Da li su u tom slučaju hoteli u banjama odlučili da promene cene? Meni nije poznato da su menjali cene. Cene koje su bile ulazne, mislim da su i ostale. Međutim, sad moramo nečem drugom da obratimo pažnju. On pogotovo ako je prinuđen sad da radi s 30% kapaciteta, pa on nema elementarnih uslova ni da ih smanji, Jovana. On ipak mora da živi od nečega. Morate ljudi tamo i da ih dočeka, da im pruži tu uslugu. Znate, on je cenu formirao na bazi nekog kapaciteta svog i nekog ranijeg iskustva. Kad je to išlo? E sada, kad se vam se smanji broj posetilaca, realno govoreći, po tom tržišnom principu cena mora da ide gore, a ne da pada. Ali meni nije poznato da su oni podizali cene, bilo ko. A, da su spuštali? E sad, da li su spuštali, to je stvar. Ja nisam se to ni raspitivao u principu zato što prosto to se radi i u hodu. Te službe prodaje verovatno daju neke benefite kad se neko javi. A sad da li su to kao akcije i popuste davali, ja nemam tu informaciju, ne znam to. Mora da proradi onaj sistem koji su u narodu i u porodici zove daj što daš. Ja da, imam jednu informaciju od juče da preko nekih tih mreža koje neki rade, kako se zovu te mreže, ne znam tačno, to je ono ako nađete prazno mesto, pa možete dobijete jako jeftino. Ima tu neka mreža. Neka last minute ponude ili nešto. Da, nešto, da neki rade i tako. Sad dobro, to je nešto što je prisutno ovde. Međutim, činjenica je ovo da ti veći kapaciteti, profesionalni kapaciteti koji su sigurno sproveli sve ove mere u pripremi koja je predložila epidemiološka služba. Dakle, obezbedili te ljude, nisu dobro prošli, a narod spontano ide logikom, ako odem u neku kućicu, selu, gde je druga sredina, da sam zaštićeniji i na kraju imam i u ostalom, odatle planiraju, koliko sam čula, i da prate i deo nastave i tako dalje. Sa nama gospodin Boban Janković, predsjednik opštine Mionica. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Izdato je sve što je moglo da se izda. I to je išlo od skandala do zaista nekih
novih otkrića u celoj Srbiji. Ono što mene zanima je šta može opština da ima od toga. Sigurna sam da većina tih smeštaja nije prijavljena, teško da opština može da ubere profit, a ono što je u vlasništvu opštine ili države, da je prošlo upravo ovako, kao što je čovek i objasnio, zbog problema sa cenama, 30% je maksimalna popunjenost. Kako prolazi Mionica? Pogledajte, Mionica do jula meseca imala je popunjenost na nivou cele godine 2016. godine. Dakle, znači, kod vas cveta. Kod nas zaista dobra posvećenost, pre svega zbog kvaliteta i ponude, kvaliteta vode, blagotvornosti čitavog kraja koji je kod nas. I to je nešto što funkcioniše. Naravno, mi smo na nivou lokalne samouprave doneli određene mere gde bazeni se pridržavaju tih mera, znači vlasnici hotela i akvaparka i tako dalje. A koje su to? Dakle, akvapark i bazen ima recimo određen broj ljudi koji smije da primi. Preko toga nema više ulaska. Tako je. Je li to pravilo? Tako je, to je pravilo. Dakle, tačno se zna šta je krizni štab sa nivou Republike doneo, koja su to pravila, koje su to mere. Svi ljudi se upoznaju prilikom ulaska na bazen, dobijaju uputstvo, šta treba da rade. I to je pre svega, treba voditi računa, to je lična odgovornost svakog čoveka koji poseti bazene. Naravno, tu je poslovna odgovornost ljudi koji su vlasnici bazena da oni primenjuju sve te mere. Pre svega zbog bezbednosti. Kao predsednik opštine, koliko ta posećenost, pretpostavljam, iz većih gradova je ugrozila zdravlje vašeg stanovništva? Gledajte, obzirom da Mionica u nekom, na osnovu popisa iz 2011. godine ima 13.335 stanovnika, verujem da u letnjem periodu naše mesto ima preko 25.000 stanovnika. Znači, pre svega ljudi koji dođu, posete banju i tako dalje, ali isto tako i onih ljudi koji dođu u svoje seosko domaćinstvo. Dakle, koliko imate svoj... zaražen? Trenutno imamo ukupno u posljednjem talasu nekih 108 ljudi koji su bili bolesni, koji su ozdravili i trenutno imamo 43 čovjeka koja su osobe koje su zaražene trenutno. Dakle, to je, ali, da kažem, pristojno umeren broj. Ali moramo znati činjenicu da je testirano preko 650 lica. Znači, što to je jako mali procenat. Vi dobijate iz kriznog štaba informacije o broju obolelih. Da. Da li se to poklapa sa onim što vidite na terenu, tipa koliko ljudi dnevno priznati... sa simptomima dođe u dom zdravlja? Pa gledajte, da budemo iskreni, dosta ljudi koji se pripisuju našoj opštini su ljudi koji nemaju prebivalište na našoj teritoriji. Dakle, to su ljudi iz Beograda, iz Novog Sada koji su došli tu, dali bris, uzeli, dali svoje rezultate i bili pozitivni. Yes. I to ulazi u tu cifru. Mada, kažem, na terenu je sasvim malo drugačija slika, povoljna za naše stanovništvo. Mi smo malo razgovarali o vodi, je li tako? Profesor je rekao da koliko je voda blagotvorna ta i ona je na neki način ima negativno dejstvo na viruse. Pre svega se sva voda i hloriše. Hlor je... O hloru ćemo odvojeno tokom emisije. Sa nama je Vesković Vladan, sekretar Udruženja Banskih klimatskih mesta Srbije. Dobar dan, poštovanje, dobrodošli. Dobar dan. Za šta banja nije zdrava? Dakle, mi smo ove godine krenuli da bi podigli imunitet zbog korone. Krenuli su asmatičari, tamo je vlaga vrlo ozbiljna i tako dalje. Kome nije mesto u banji ove godine? Pa ja bih rekao da je ipak svima mesto u banjama ove godine. Samo u različitim banjama, jel? U različitim banjama, da, pogotovo. Ono što smo pričali pre emisije jeste Vrnjačka banja vlažna, ali se to odnosi na domicilno stanovništvo, pogotovo na decu. Znači, inače je zdrava u podnožju Goča i banje jeste zato da se zdravlje uredi, preuredi, dovede u neki red, pogotovo da se prevenira. Mislim da bi... Što se prevencije tiče, pričati, da ja pričam, a tu je profesor Čutović, malo nije dobro, ali za ovih 16 godina koliko sam u udruženju sam shvatio koliko je bitna prevencija. I zapadne banje, zapadno društvo je upravo svoj zdravstveni sistem, svoje građane ubedilo da je prevencija, preventiva važnija od kurative i to je jedan od razloga zašto su i njihove banje napredovale. Ja sam o tome saznavao od kolega iz drugih udruženja, iz drugih država, pogotovo iz regiona. I mislim da treba da još napomenem, malo da dopune ovo što ste pitali profesora Čutovića, znači cene nisu povećane, ali nisu ni smanjene. Nisu smanjene, ne može se ići ispod ovoga, pogotovo kad su banje u pitanju, ali opet moramo da imamo i neka, da definišemo termine. Kad se kaže banja, otprilike banja kao turistička destinacija, ima ih 4 ili 5 u Srbiji, ostalo su RH centri.
Kako znači, ste rekli, koji centri? Rehabilitacioni centar, oko njega je lep park i to je banja. I evo šta se sve dogodilo u 2020. godini i šta se to sve menja, a da mi toga nismo ni svesni i sad pomislimo pa ako ne idemo u banje ili da se nas to ne tiče. To je zaista daleko od istine. I počet ću s jednim neobičnim možda pitanjem za tu temu, ali tako je. Otkrivanjem Srbije, ljudi iz većih gradova su otišli i tako dalje, mnogi su naišli na tu ideju pa ovdje bi mogli da se živi. Govorim posebno o ljudima koji su programeri, koji rade poslove koje mogu, i sad se dokazalo za vreme korone, mogu da rade od kuće. I sad je postavljeno pitanje, pa kakva je to kuća? Ispostavilo se da za cenu jednog stana od 40 kvadrata u Beogradu možete da kupite golemo imanje sa kućom u određenim prelepim delovima Srbije. Hoćete nam reći šta se dešava sa Mionicom? Pa mislim da je COVID doprineo da se krene sa nekim buđenjem svesti kod naroda da treba zdravo živeti. Dosta ljudi je zainteresovano da dođe u kraj gde je očuvana priroda i na neki način stvori svoju bazu sa kućom, sa dvorištem, sa svim onim što čini jedno domaćinstvo, da kažemo, zdravim životom. Naravno, vam dolaze ljudi, imate nove? Pa mi svaki dan imamo otprilike, svaki radni dan u Mionici se prodao 3 do 5 kuća. Svaki dan 3 verujte. Do 5 kuća? I to je nevjerovatna stvar kod nas se dešava. Mi imamo zaista ljude koji vide Mionicu i verujem, u Srbiji ima mnogo Mionica lepih gde je čitava ova situacija doprinjela i polako upoznajemo sve ono što imamo lepo i sve što nam čini našu okolinu. Jeste vi bili u prilici da upoznate te ljude u smislu samo bar onako odokativno, da li oni to kupuju za vikendicu ili za život? Pa dobar deo njih kupuje za vikendicu, ali dobar deo kupuje za život. Samo mene svaki dan neko pozove i pita da li postoji neko domaćinstvo, da li postoji neka stara kuća, ali obavezno da tu bude jedno 30-40 ari zemlje najmanje. Dakle, ljudi se opredeljuju za to zato što je to dobra sredina. I još nešto, moram reći da, zahvaljujući izgradnji infrastrukture, pre svega autoputa Miloš Veliki, Mionica je čitav naš kraj na neki način. Bliži. Menja se, bliži je gradu, bliži je centru, bliži je ljudima iz grada. Tako da, koliko ima do Mionice? Pa mi smo sada stigli neki 48 minuta. 48 minuta. E sad moram da vas pitam, koliko ste vi kao predsednik opštine spremni na te promjene? Koja god da je namena, kupovina radi vikendice ili kupovina radi života, vi imate obavezu. Ako je za život, vi imate obavezu da kanališete čime će se ti ljudi baviti. Sutra ćete imati problem zbog otkupa onoga za šta su se odlučili. Ako je vikendica, opet su to neke bezbednostne i infrastrukturne pitanja. Vaš posao se drastično menja. 2 do 3 kuće dnevno prodati, vama se cela opština menja. Moramo priznati da je proteklih možda nekoliko decenija bila velika migracija ljudi koji su za boljom egzistencijom odlazili u velike centre i ostavili svoje domaćinstva starim osobama, roditeljima koji su, nažalost, posle nekog vremena biološki umrli tako da, i sad ti objekti su prazni. Naravno, dobar deo njih se vraća, sređuje, obnavlja ih, restaurira i dolazi sve češće i češće. Pa šta je to pokrenulo? Građevinu? Šta je građevinstvo? Ko je? Pa gledajte tu stvar. Evo konkretno, vi imate u razvoju jedne države, u razvoju jedne lokalne samouprave imate nekoliko procesa. Pre svega, da biste uradili celu priču, mora krenuti sa infrastrukturom. Dakle, mora da uposlite ljude, da oni imaju egzistenciju, da se stvore uslovi za život kako u velikom centru, tako i u malim lokalnim sredinama kao što je Mionica. Kažem, zahvaljujući politici Vlade Republike Srbije koja zaista radi na izgradnji infrastrukture i stvaranju uslova za život kako u gradu, tako i u selu. Stvorili su se uslovi za ovakve stvari. Jeste spremni vi kao opština? Naravno, gledajte, mi gradimo i radimo infrastrukturu, puteve, vodovode, kanalizacije. Ali put se ne može na hleb. Gledajte, pa naravno, ali šta je ključna stvar? Egzistencija i posao. Mi smo, da kažemo, zahvaljujući opet podršci Vlade Republike Srbije i našoj aktivnosti, Mionica ima najmanju stopu nezaposlenosti. Dakle, naši ljudi imaju egzistenciju. Radimo na tome da se stvori po jedna plata u ruralnom kraju. Naši poljoprivredni proizvođači imaju recimo 2 do 3 hektara zemlje. Oni nemaju dovoljno sredstava niti mehanizaciju da žive samo od poljoprivrede. Pa se tu stvara mogućnost da se neko ne bavi turizmom, da se bavi proizvodnjom hrane. Da se obistinilo, to je evo godina za njih idealna. Ja sam ponosan na to. I mere Vlade Republike Srbije i ministarstava su takve da se omogućava i stimuliše razvoj turizma. Sve više ljudi javlja da žele se bavi nekim vidom turizma.
smišljaju različite poslove, osnivaju preduzetničke radnje, stvaraju veću turističku ponudu. Imamo nekoliko lokacija koja svakodnevno niču i javljaju se ljudi koji već se grupišu i već planiraju neke stvari. Naravno, to je lokalna samouprava i država da izađu suzet ljudima. Da, ali vi morate i da, to je možda, to je pitanje i za vlade na iste stvari. Poenta dovesti gosta nije sama po sebi cilj. Poenta je da se taj čovek vrati. I sada Slovenija je vrlo računala na to i potrošili su enormne pare. Evo, rekli ste, ste razgovarali sa vašim kolegama iz okruženja. I ono što su postigli njima je trebao mnogo duži period da im se te pare vrate i sada održavaju kvalitet i vrlo lepo žive od banja. A ja ne mogu da uporedim koliko oni manje lekovite vode ili očuvane prirode imaju u odnosu na nas. Da možemo mi da krenemo putem Slovenije? Pa možemo da krenemo putem Slovenije, ali ja bih, kad bi se ja pitao, izabrao malo drugačiji put. Ka? Evo zašto. Jako su brzo napredovali, ali treba reći da je do raspada SFRJ, da su sve banje u Jugoslaviji bile potpuno iste. I rehabilitacioni centri, i razvijenost medicine, i sve je bilo potpuno isto, pa tako i slovenačke banje. Ali su raspadom Jugoslavije slovenačke banje u 9 godine dobile skoro 500 miliona evra iz fondova Evropske unije i to većinom nepovratno. Ali su oni to pametno uradili, ali imali su i oni neuspešne privatizacije u banjama. A vi navijate za privatizaciju banja? Ja sam svedok tih neuspešnih privatizacija. Dobro, a vi navijate, pošto mi navijamo za to da banja ostane u vlasništvu države, kako bi mi ostvarivali pravo preko te vesele zdravstvene knjižice da posle neke operacije ili tako dalje odemo na rehabilitaciju u bilo koji od tih centara i mi navijamo da ostane u vlasništvu države. A postoji još jedna opcija, to je izdavanje na određen period. Kad istekne ugovor, nama ostane lep hotel, državi ostane lep hotel, zadovoljan i taj koji je uložio, svi mirni, svi. Imamo te primere po zemlji. Evo, lično se videla staru planinu. Primere, ali ja još nisam završio Sloveniju, koja je jako brzo napredovala, zapostavila medicinu, napravila iste banje, napravila kakve imaju Austrija i Italija, i posle 15 godina je počeo ozbiljna stagnacija u rastu broja turista, da bi posle 5-6 godina se vratili na jedan nivo kojim nisu bili zadovoljni. To je možda njihova poslovna tajna, ali ja ovo moram da kažem. Samo zdravlja nema cenu, sve ostalo ima cenu. Tako da je jedan od zadataka Udruženja Banja Srbije jeste bio da preporučuje da animira neke lekare, pogotovo fizijatre, da idu da rade u slovenačkim banjama. Jer im je to nedostajalo. Znači, Slovenci imaju bogate komšije, a nemaju granice. Mi imamo granice sa siromašnim komšijama. Nismo u istom položaju, uz neke druge stvari. I sada ponovo vraćaju medicinu. Oni su, uz još jednu zemlju u Evropi, uvele četvorogodišnje studije za terapeuta. Fizikalni terapeut. Niti je lekar, niti je viša škola, ali jeste fakultetski obrazovan i sad ih jako brzo ubacuju. Znači, nije samo tome. Ja bih, drugo, kad kažemo banje gde se privatizujemo, imamo 25 rehabilitacijonih centara koje su u državnom vlasništvu. Ali banja nije RH centar, nije ni u Sloveniji banja RH centar. Oni su upravili nove. A Terme Čate, šta je to bilo? Kukuruzište. Nikad nije bila banja. A sad greju vodu. A sad je banja. Znači, tu je inventivnost, disciplina i želja da se prate svetski trendovi. Tu se mi razlikujemo, jer mi malo pričamo da pratimo svetske trendove, ali ne volimo baš tako puno da radimo. Ali nije baš svaki trend za praćenje. Evo vam dokaz, Bukovička banja u Aranđelovcu. Ima specijalnu bolnicu koja nije privatizovana, a izgradnjom hotela Izvor se ceo Aranđelovac, cijela Bukovička banja počela da diže. Pa zašto bi onda prodali u Koviljači RH centar? U Vrnjačkoj banji pogotovo prodaš RH centar, a nisi podigao hotel. Evo, u Vrnjačkoj banji se dižu privatni, naravno, privatni hoteli, 4-5 zvezdica. Specijalna bolnica i dalje radi. Vrnjačka banja počinje ponovo da cveta. Malte ne, kao između dva rata. Ali nama je cilj da se Vrnjačka banja podigne na 2 miliona noćenja koje je imalo 82. i 83. A gde smo sad? Pa sad smo na skoro milion. I to je dobro. Ali registrovanih. Tad je sve bilo registrovano, 82. Što znači da sad ima realno možda 1.200.000 od toga milion registrovanih? Ima mnogo više. Jer imamo mnogo apartmana koji nisu registrovani, mnogo privatnog smeštaja koji nije registrovan. I evo, ja se šetam Vrnjačkom banju, vidim da su to... Ima turista, onaj koji noći i potroši pare, a takozvanih šetača ima mnogo više. To su okolni gradovi koji su velike. To je Kragujevac, Čačak, Kruševac, Trstenik. A šta imamo od šetača?
Pa eto, prošetuju se, malo sladole za decu i malo voze neki, malo se igraju. To je tih 5-6 sati, retko kad se tu ruča ili večera. Došli su ljudi da provedu jedno popodne ili veče, ali, kažem, Vrnjačka Banja će sigurno iduće godine prebaciti milion. Ali to je ta razlika, kao kad pominjemo, i Mađarska je banjska vele sila. Je li može da prebaci Vrnjačka Banja iduće godine ako ne bude korone? Ako ljudi budu mogli da putuju van granice, da ti iste pare ostavi u Grčku? Moći će da bude i ako ne bude korone. Ajde da vidimo. Evo sad će ljudi videti koliko su nam lepe banje. To je tema današnje emisije. Nije problem dovesti gosta. Problem je vratiti tog gosta kasnije. Koliko se razmišljalo ove godine, ja vidim da se jedan deo naših ugostitelja, a danas je to i onaj koji je neregistrovan, jel, pa je izdu svoju dnevnu sobu, jedna žena je napisala divan blog, kaže, platili smo sobu sa terasom, a dobili smo dva kauča na otvaranje sa sve porodičnom fotografijom i dve ikone. Malo su se onako prepali, ali tako je. I oni su sad olavili jedan deo. Molim vas da uzmete s rezervom, ali tako je. Čuli ste za cene u Guči, čuli ste za cene zakupa tih kuća na planinama koje su popularne. Kako da se odvrnimo od toga i da vratimo ljude u taj državni hotel gde je cena takva kakva je, pa makar smanjili broj noćenja? Mislim da ova godina nije reprezentativni uzorak za tu temu. A da se upotrebi da neko iduće godine odluči... Neće to tako da ostane. To će se, siguran sam, u to iznivelisati prvo. Ljudi će i shvatiti, znate, s razlogom je dignuta i panika i strah i ljudi sad biraju prilično i neka rešenja koja smatraju dobrim. Ali ceo ovaj tok će dovesti do toga da će se stvoriti jedna druga vrsta sigurnosti i budite sigurni da će u relativno skorijem vremenu ovaj problem da se reši. Vratit će se u banjama ljudi u ove objekte. Ne treba, ne poručujem da će napustiti tu ideju, da pune i ove kapacitete koji primarno nisu tome namenjeni. Ali će se vrlo brzo stvoriti ona kritična razlika, da će ona i shvatiti, pogotovo ako taj onako nesuvislo i bez iskustva počne za taj neki čumez na brdu da ga dere, a on ima bolju neku stvar u tom okruženju, on će odatle otići. Tako da, mislim da u ovom trenutku ne treba se previše za to vezivati. Dešava se šta se dešava, ali to sam siguran neće potrajati. Ni ono dobro, ni ono loše. Apsolutno. A u prilog tome ima direktno ovo da se nadoveže malo na veška. Znate, ovo što ste pitali za Sloveniju. Pazite, mi se svi zalažemo da se ne privatizuju ove specijalne bolnice ili RH centri po banjama, a ne banje. Znate, uzmimo Koviljaču ili Ribarsku, koje su pogodnije možda kao primer, u kojima nema razvijenih drugih, ove to su dominantne ove medicinske ustanove. Ali ko brani tamo? Da neko, to su veliki prostori, na prostoru iste te banje digne hotel kakav hoće. Ili drugi kompleks, privatni kompleks, specijalne bolnice. Vi ste bili gost ovde kada je bio čovek sa kojim je bila jedna od najsimpatičnijih rasprava, upravo na tu temu. Kada je on rekao, znate ko brani da se izgradi hotel ovde ili onde, promocijom Zlatibora su zanemarene druge planine i on tvrdi da je Tara, u stvari tačnije taj donji deo Tare Kremna, da je on zapostavljen i da nema hotel zato što su svi odleteli na Zlatibor da se zidaju i evo šta je napravljen. Napravljen je, ruku na srce, blok 45, jel tako? Znate kako, soliteri, raskrsnice, ja znam kako to izgleda u svetu i da mi nismo ni prvi ni poslednji, ali kada čovek ide u prirodu zna se šta traži. Samo i to pojasnim, pošto bio sam ja tu gost, pa znate, tu smo priču i malko kanalisali drugačije. Prvo, za to što on priča i što rad ne bi niko ni čuo da nije hiljada ljudi sa Zlatibora koji idu tamo. Prema to su gosti Zlatibora i promovisali. A to neka interna trka tamo Zlatibora? Ne, ma koja interna trka, to je i onda sam rekao, to nije za poređenje, znate. To ne možete poredite. Zlatibor je jedna od najrazvijenijih destinacija na Balkanu. A šta vam znači da je najrazvijeniji? Pa po broju noćenja, po ekonomiji, po sadržaju, po ponudi. Će doći do neke vrste zasićenja, rekao je lepo šta se desilo u Sloveniji. Znate, gužvu u saobraćaju, kružni tokovi i 16. Čekajte, samo pitanje koncepta. Znate, to je drugi deo priče. Ovo što je Vešković rekao. Negde već 2005-2006. godine cifra ukupna u Evropi posetilaca spa centara takozvanih, to je ovo što je napravila Slovenija, je izašlo na 100 miliona posetilaca. Od tada stoji i lagano pada, govorimo o posti, ukupnoj spa sadržaja. Mi
Srećom nismo otišli u tom pravcu, ne zbog pameti, znači nismo imali novca. Ali imamo zato sada resurs i u novom vremenu, šansu da to malo drugačije uradimo. I evo već je vreme pokazalo da to što su Slovenci uradili nije bilo dobro, jer osim malo Rogaške Slatine, oni više nemaju ni jednu klasičnu banju. Oni su banje razmedicinizovali, napravili velike komplekse koji su ugodni, ali koji posluju po uzansama turizma. Pošto je apsolutno kroz istoriju zdravlje održivije. Nema lekara, nema zdravlja, ne mogu to nema. Medicinizovati. Ovo što veš kada tačno. Medicinizovati. Tako je. Oni prave te škole, sada terapeutske, znate. Ali fali doktrina. I mora, to su zanati. I ljudi će da rade segmentno neke stvari gore. Jako će oni teško da vrate onaj model koji je prethodnih 200 godina negovan kroz banjsku medicinu, gde ste imali lekare edukovane za to, koji su razvijali tu stvar, pravili sadržaje i naravno njima su pomagali ostali ljudi. Tako da ako govorimo o termomineralnim vodama kao osnovnom resursu u banjama, bez koga nema banje, moramo uvek u svakom vremenu tražiti najracionalnije i najkorisnije načine njihove primene koji će se kroz vreme menjati. Ne radimo kako mi tako. Mi vidimo cene, onda odemo tamo, napijemo se te vode za šta god daje. Evo, pio za reumu, za sve. Pa nije baš tako. Pa kako nije? Nije tako. Znate šta, moj se prijatelj kupao tamo za nerotkinje, nije izlazio, ali tako je. Pa šta će prijatelj među nerotkinjama? To ćete vidimo objasniti. Imamo nekog na vezi. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, izvolite u programu. Dobar dan. U programu sam, hvala. Htela bih da pitam gospodina iz Bionice. Zašto dozvoljava da se seku drveće u parkovima u Banju? A vi zovete, vi živite u Mionici? Ne, živim. Živim u Beogradu, ali svake godine sam po mesec dana u Banji. A recite mi, kada idete u banju, ili imate tamo neku vikendicu ili ste u nekim od smeštaja? Ne, dušo, idem privatno. U Vrujce, jel? Da. I imate tamo već i društvo, navikli ste se. Nije ova godina nešto promenila što se tiče vašeg letovanja? Pa nije promenila, ali naprimjer mi je jako žao da sam došla i na bazene i preko puta bazena skroz isečena drveća u celom parku. Sad ćemo da vidimo. A resti mi, ako nije nepristojno pitanje, u kom kraju Beograda živite? U centru Beograda. Pa jeste videli koliko je tu drveća posečano? Dobro, videla sam, ali da vam kažem nešto, Banja i Beograd je nešto drugo. Nemojte da mislite da ja bilo koga opravdavam. Ja sam prva koja kada čuje pilu, prepadnem se, gledam kroz prozor koja je sledeći. Ali ima za to objašnjenja ovakvih ili onakvih, pa evo imate pravo i da vi čujete za Vrujice, kao što sam ja insistirala za dobar deo Beograda da mi se objasni zašto se seku stabla. Hvala vam puno što ste se javili i zaista jedna neobična i lepa briga o kraju koji ste zavoljeli. Pa verujem. Da samo videli to kako, na što to liči. Bo što je sa mamo, ja sam jedno drvo preplakala. Odrasla sam uz njega, preplakala. Na kraju su mi rekli da je bilo, i zaista proverila sam, bilo je bolesno. Zašto ste pošišali, posekli drveće preko puta bazena? Prvo sam dovežem na moje sagovornike danas. Dakle, za razvoj turizma, neki vrhunski razvoj turizma, moram imati stručnjake iz oblasti turizma. Turizmologe, ljude koji svojim u tom management delu se bave upravo strateškim razvojem naših... Ali to povećava i cene. Pa gledajte. Mi tamo nađemo neko mesto za nas, smrtnike, gde možemo za male pare da provedemo neko vreme. Oni dovedu menadžera, ovaj podigne kvalitet podigne cenu, ja moram se seliti. Gledajte jednu stvar, tržište će napraviti smanjiti cenu. Ovo što je rekao gospodin Čutović... Pa dajte, smanjit će cenu zato što će više ljudi biti u ponudi, više sadržaja, više ponude. I svako na tržištu želi da za što jeftiniji novac da ono najbolje svoje što ima. I to je tržišna utakmica. I ja sam sigurno, recimo, kad je u pitanju Banja Vrujica, da govorim do gospođi ovoj konkretno. Dakle, veliki problem je i veliku kočnicu u razvoju turizma je učinila, da kažemo, restitucija, mislim, da budemo realni. To je povraćaj imovine starim vlasnicima koji je nekada davno u nekom prethodnom periodu oduzet. To je činjenica. Gospodin Čutović je dobro znao, on je, da kažemo, bio kod nas dole. I to je nešto što prati, da kažemo, i koči neki način razvoj turizma. I što se pre budu rešili ti problemi? Rešit će se i imovinsko-pravni odnosi. I ja smatram lično, ja sam, da kažemo, iz privrede, što više kapitala bude privatnog u turizmu i što više bude bilo stručnih ljudi u oblasti turizma,
naša usluga će biti kvalitetnija, više će se ostvarivati zarade kada je u pitanju od tog hotelijera koji se bavi ugostiteljstvom. A vi znate koji je prvi utisak Beograđana koji su ovako iz, da kažem, moje srednje klase, kad idu u pravcu vaše opštine, cene u kafanama. To se ljudi hvale, fotografišu, da napokon nađu neko mesto gde mogu da se provedu, izvedu porodice i pojedu, da ne mora da odvoje 10% od svoje plate za to. Tako da, vi kada kažete povećanje kvaliteta, ja znam da to vuče povećanje cene, ja se toga malo bojim. Jel vi razumete da prosto nešto mora da postoji u vašem kraju i za nas? Gledajte, ako imate 10 apartmana po ceni 25 eura za dan, jedan ima klimu, drugi nema klimu. Treći ima i klimu i džakuzi. Svakako da ćete vi za... A sve za iste pare. Za iste pare. Vi idete tamo i taj će uvek imati posla. Oni kad shvate njegova konkurencija da treba da ugradi i klimu i da postave još dodatnu uslugu u džakuzi, onda će i on imati posla. Dobro, kafane nam ne diri. Naravno. Druga stvar, država daje jako veliki posticaj kada je u pitanju opremanje turističkog smeštaja. Jeste zadovoljni tim posticajima? Naravno da smo zadovoljni. Nikada, od kad ja znam, nikada nije bio ovoliki posticaj. Pa zamislite vi da imate, recimo, pošto Banja Vrujici je banja i tu tačno se zna koliki je posticaj ako neko bude ušao u upravljanje hotela, u izgradnju hotela. Zna se posticaj države. I država, dakle, mi mionički turizam razvijamo u skladu sa razvojem turizma na nivou države Srbije. A šta je s drvećem preko puta basena? Drveće je, nažalost, kažem, u privatnom posjedu. To jeste bio nekada park i to je privatan posjed. Mi kao lokalna samouprava poštujemo privatnu imovinu i ne možemo da radimo ništa. I još jedna stvar je jako važna kada je pitanje u turizam. Sad mi još više žao. Gledajte, razvoj turizma prati urbanizam. Urbanizam je nešto najvažnije. Dakle, ti strateški planovi koji moraju biti povezani sa planovima razvoja turizma. To je garant da sutra neće biti divlje gradnje, da neće biti uzurpiranja javnih površina, da će se prava lokacija dati pravom investitoru. Vi kao predsednik opštine, upravo ovo sad smo naveli primjer Zlatibora i 17. sprata i svega ostalog gužva u saobraćaju, zaista liči na blok 44 u nekim delovima. Evo konkretno ovo za šta je gospođa zvala. Drveće preko puta bazena, privatno vlasništvo, posjed, čovjek posjekuje svoje drveće, vi tu ne možete ništa. Ukoliko se ono odluči da tu zazida stakleni tržni centar ili soliter, jednako je ružan poput tog stakla koji ne pripada prirodi, kako vi kao opština možete da utičete na to? A sami ste rekli koja je važnost urbanizma, urbanističkih planova, da zadržite taj duh, sad se to zove etno, retro, to je u stvari duh prirode i duh srpskog sela. Urbanizam je u stvari kvalitet života. Urbanizam omogućava i definiše tačno gdje su pešačke zone, gdje su zelene površine, gdje su sportski tereni, gdje su bazeni, gdje je naselje. Naravno, estetika. Sve mora da bude deo jedne celine. Znači, cela ta priča mora da, s jedne strane, mora da imate jako dobru lokalnu samoupravu, jako veliki integritet kod ljudi koji rade inspekcijski nadzor i tako dalje. I to je nešto što mora svoditi računa. Svakako ti planovi mora da budu usklađeni sa planovima na nivou države. Generalni urbanistički planovi jesu, da kažemo, zakon, ali isto tako se mogu menjati u zavisnosti od strategije razvoja lokalne samouprave. Dakle, Mionica je prepoznala turizam kao stratešku granu razvoja, koja će uvezati i industriju, i kulturu, poljoprivredu, sport i tako dalje. I biti, da kažemo, to vezivno tkivo i inkorporirati svo stanovništvo iz svakog sela i svakog naselja u tu jednu kompaktnost. Tako je. Biće posla za sve. Tako, biće posla za sve. Kada govorimo o medicinskom kadru i ovome što ste vi sada rekli, mi kada odemo u banju, zaista mi se raspitamo za šta je, ali idemo turistički. I sad da čujem ovo je dobro za reumu, ovo je dobro za sklerozu, za glavobolje, za ne znam ja šta. Ali nismo često upućeni u to da to postoji tamo, postoji, radi neki stručnjak koji će nam reći ne smeš više od ovoga da popiješ, ne smeš više od toliko i toliko da... Nema niko ko će da nas pita da li smo možda srčani bolesnici, pa ne treba da idemo u topliju vodu. Ima. Jel imamo dovoljno i da su... Ima ko da vas pita. Jel mogu to ja, Jovana? Mi upravo o tome pričamo u Evropi. Mi smo jedina zemlja koja ima trenutno 28 ustanova medicinskim, što za ovaj prostor i broj stanovništva uopšte nije mala cifra, pazite, ustanova od kojih su 25 državne, 3 su privatne, ali jako dobre, pogotovo ove dve su i velike, koje imaju
kompletnu metodologiju rada postavljenu na tim medicinskim balneološkim principima. Kogod ode u tu ustanovu, on će biti pregledan od strane lekara. Ne, potpuno zdrav čovjek. A mogu ja da platim privatno smeštaj, a da on mene pregleda? Kako ne? Imate i to, pa čak Vrnjačka Banja. Ali sa knjižnicom ne plati. Pa sad opet ono pitanje koje smo ovdje mnogo puta s knjižicom. Pa znate šta, ja sam počeo da radim, izvinite na digresiji, bit će zanimljivo i građanima. Pre 42 godine u mestu Pecka u Valjevskom kraju, gde po tadašnjem zakonu svako s teritorije države Jugoslavije je mogo da dođe sa zdravstvenom knjižicom i da bude pregledan kompletno za 2 sata, da ode kući s lekovima i bili smo jedini dom zdravlja u Evropi tada takav poznati, to je bila 78-9 godina i posle to država ukinula kao ne dobru priču. Dakle, to vreme prošlo, Jovana. Ne vredi. RFZO, taj Republički fond zdravstvenog osiguranja, osigurava kako osigurava, to je zakonom regulisano. Neke stvari, ono što smo pričali ovdje, koje mogu, mogu, no ovo što ste sad konkretno pitali, to je čak i najjeftiniji oblik koji ljudi lako podnose, koji kod nas živi jako dobro. To je, Vrnjačka Banja ima kultni banjski list. Vi spavate gde hoćete, kupite taj banjski list koji je jako jeftin. U njemu vas i pregledaju, sve to ispričaju. Čak vas prekontrolišu. Slično nešto ima recimo Gornja Trepča, koja napravi noćenja takvih i više nego onih u svojim onim objektima. To je isto specijalna bolnica, privatna ali specijalna bolnica. Lukovska Banja, Prolom Banja, kao svi rade na tom principu. I on vama izda dokument. E sad kad vi odete, na primjer, na Zlatibor ili u Vrnjačku Banju ili negde, i tamo odete u neki hotel, ko zna čiji, koji čak se i ne predstavlja. Mene malo počelo nervira, na primjer, kad pogledam u Vrnjačkoj Banji, i ne pominju, on tamo na reklami ima televizor, pločicu, on u onom letku njegovom i ne pomene mineralne vode Vrnjačke Banje, nešto. Ima hotel s 4 zvezdice, 5 zvezdica. Švedski sto, džakuzi, mineralna voda, šta se? To može se kupiti na trafici. Ili ako hoćete i Aranđelovac, u svo poštovanje, znate, to je hotel sa 5 zvezdica koji se rangira, takmiči sa sličnim ustanovama na drugom mestu, kolika mu je dvorana, zašta, kako je tam uredio prostore, niko ne priča o kvalitetu prirodnog faktora. E, sad, da se vratim na ono. Slično je i u drugim ovim sredinama. Opet se vratimo na Sloveniju. To su galimatijasi, znate, 15-16 ogromnih spa centara sa stotinama hiljada posetilaca, od kojih i dalje dominiraju Srbi. Jedan imaju komšiluk bogat koji broja granice, ali da pogledamo i strukturu. Još putevi, Hrvati napravili puteve da Srbi budu gosti Slovencima odlični. I to jako puno novca je tamo, ali to je jenjava. Ljudi se vraćaju ovom tradicionalnom modelu, gde on ipak i odgovor na ono ključno vaše pitanje. Treba gost da se vrati. Praksa je pokazala naša da čak i u prosečne naše, ove specijalizovane banjske ustanove, oni najviše imaju na svetu povratnika. Ustanovu koju sam ja nekad radio Čigoda, Merkur u Vrnjačkoj Banji, Koviljača. Uzmite podatke. To su ustanove Ribarska Banja, sve ove banje, evo i ove prirode. Oni imaju najveći broj povratnika u svetu, apsolutno, ako gledate to. Šta znači povratnici? Ljudi koji godinama dolaze neki više puta godišnje. To je odan gost, veran gost i održiv gost koji čak, to su oni koji se zadržavaju. Znate, to nisu oni koji odu 2 dana. Nego oni koji izdvoje i odu 10 dana, 2 nedelje, 3 nedelje. I eto ga ponovo, ako je socijalno bolje stanje, ide 2 put godišnje. Ako je malo slabije, ide najmanje 1 put godišnje. I ti ljudi imaju čitavu jednu bazu svojih gostiju. Onda znate, kad ti ljudi ostare, njihova deca nastavljaju tradiciju. I to kad se analiziraju podaci, to se sve vidi. Dakle, moja poruka je da čuvamo ovaj model, ali da ga pripodobimo današnjem vremenu. Šta to znači? Pa to znači moramo, Jovana, da mu podignemo i ukupan nivo i smeštaj, počevo od ovo što je predsjednik rekao, Boban, od infrastrukture. Ne možete sada da ga terati da ide kozijom stazom. Morate mu dovedete neki put gore da dođe, vodu, kanalizaciju, internet, ove tekovine, da tu sobu uljudite. Mora bude i malko veća nego ranije. Treba da ima i televizor u njoj. I ta ishrana da se pripodobi današnje vreme. Dakle, to morate da podižete stalno, nivo shodno navikama. Opet se ja bojim cena. I ja se bojim cena, ali znate kako, pođite od sebe. Imate danas upravo ljude, bez obzira na status, prosečan, ajde da kažem i siromašan naš čovjek, mi smo svi danas siromašni, pre neće da ide, nego ako mu tamo za neku cenu koja se njemu sviđa ponudite nešto što on ne može da prihvati. Verujte, to je moje iskustvo.
Na što misli da ne može prihvatiti? Pa recimo, da mu ponudite tamo, zamislite da vam ponudi neku sobu bez kupatila, s nekim dnevnim borakom u kome je televizor, i da vam ponudi, ne znam, ni ja tamo... Pa neću da idete, naravno. E, ako je sad da vam ponudio nešto što je vama prihvatljivo, i on to mora, Jovana, da kupi negde. Ne spada to njemu s neba. Dakle, i ja ne mogu da kažem, evo, ja ću reći podatak, neću da ga, zbog, da ne pravimo nikome reklamu, ali vi imate, recimo, pošto sam u tome učestvovao pre više od 20 godina, za teritoriju opštine Gornji Milanovac, susednu njima, bila mislena imenica turizam. I sad imate, ja mislim, čak po nekim podacima, najviše kreveta u seoskom turizmu u Srbiji, s obzirom na opštinu, u Milanovcu, od tamo rudnika Vraćevšice pa gore do mojih Pranjana, Kamenice, dalje, Koštuniće i ovaj kraj, gde vi imate fantastičan dnevni pansion, ne možete da verite, za 1.500 dinara, molim vas. Imate komforan apartman sa kupatilom, sa internetom, 3 obroka da birate, gde ona domaćica vam bere pred vama tamo. O čemu pričam? Za koliko para? O tome pričam. O tome pričam. Koliko para? 1.500 dinara pun pansion po osobi. Pazite. I to kad uporedite tamo... To može. A to je ovo o čemu je pričao i gospodin predsednik. Ti ljudi koji ima 2-3 hektara zemlje, ima neko svoje imanjce, od toga održava život, ali njemu dobro dođe 2-3 apartmančića, ta kućica neka, i dođe mu gost oko leta, tako je, i onda on to dopuni. Znate šta tom seljaku znači, recimo, i neki mali novac koji zaradi s toga? Pa ne. Minus troškovi, ne, razumijem. Hvala Bogu, ali... Recimo, onako ima, i sad on, na primjer, tako skupi par stotina hiljada dinara tokom leta, jer je on tako popunjen sa tom cenom, on može, recimo, neko ostvari tako 50 dana. Dobro. 50 dana po 2 osobe, recimo, to je neki minimum, govorimo smešno. To je godišnji minimalac. Eto. To je godišnji minimalac. Eto. Šta je generalno tema? I korona, i besparica, i besposlica, i sve ono što je snašlo, svet snašlo je i nas. I negde se već naziru i osjećaju posljedice. I meni je baš drago što je danas sa nama gospodin Vladan Vesković, koji zna da će svega biti. Vremena se menjaju, za Boga, pa naše babe su prošle zimu 43. što su tada i decu rodile. Sve će proći, a ono što neće proći su posljedice po zdravlje. Koliko toga nama zaista može da pruži... Odmor nije sada hir. Odmor nije putovanje na more, to smo zaboravili i precrtali. Odmor je pauza za živce, odmor je prevencija nekog goreg stanja, što da ne kažem raka, jer i on dolazi od stresa. Zaista nam treba da se izmestimo, da se pomerimo. Prvo vas da pitam, to je čuveno pitanje koje najviše naši ljudi vole da čuju, gde možemo da i pod kojim uslovima možemo da odemo samo sa tom zdravstvenom knjižicom kod lekara i da kažemo ljudi, ja ne mogu više. Ili imamo šećer, ili idemo na neka snimanja da uopšte vide šta nam je. A da ne kažem da smo nervno popustili i da mora pod hitno u Srbiji da se uvede kategorija rehabilitacije nervnog sistema. Posebno kod ljudi koji su ostali bez posla. Pa za sada je to nivo domova zdravlja. Vi sa zdravstvenom knjižicom bilo kakvom, uredno, overeno, radni, ne radni, u svaki dom zdravlja u ovoj zemlji možete se javiti, tamo će vas primiti, pregledati i odrediti ono što tog trenutka treba da se uradi. A u koju banju ja mogu da odim? Ali sad, vi možete u banji svakoj u kojoj ima nadležni dom zdravlja, ako dobijete temperaturu ili razbolite se, da odete s tom knjižicom. Ali banjsku uslugu, samo na osnovu knjižice, ne možete dobijete nigde ni jednu. A dobro sa uputom, kako je da dobijem taj uput za tu? Uput ima proceduru, to je zakon propisao. A nije nama teška procedura, samo da stignemo tamo. Pa ne, nije teška procedura, mora da se ispune neki uslovi, mora dakle čovjek da ima neku dokazanu indikaciju, neku bolest ili stanje. Ajmo, šećer. Pravo. Pa za šećer imamo to jedino u Vrnjačkoj banji i to je propisano. Jel ima šanse da šećeraši odu? Pa dolaze stalno tamo, ja ne znam koliko u grupama, Veško zna bolje, 50-ak otprilike, koliko imaju u grupi. Ne, oni imaju 200 dnevno šećeraši, 10 dana svake 5. godine. Znači svaki čovjek koji ima dijabetes. Recite mi, ima još jedna zanimljivost. Svaki penzioner koji ima penziju manju od 26.000 dinara, mislim, isto ima pravo da jednom godišnje ode u banj. Kako se to pravo stvaruje? Ali mislim da i on nema svake godine, treba pogledati. Jednostavno, javi se lekaru svom, on predloži tamo i komisija, to su lokalne komisije koje mu gore preko centrale, preko penzionog odobre i dobije. Ima tamo naslovni spisak nekih banja koje su u tom krugu. To čak rade i neke privatne banje. Ne mora da... Privatne banje? Da, pa to radi Prolom i Lukovo.
Ali mogu ja da biram, imam penziju manju od 26.000, odem kod svog lekara i kažem hoću prolom i čekat ću prolom. Pa u principu, verovatno i da. On ima tamo spisak, zavisi od indikacije, u stvari, ako on pogleda tamo lekar. Indikacija je dogorelo mi. Ili ima ta indikacija? Sad, dogorelo možda znači razne stvari. Ovdje su indikacije pravljene uglavnom na bazi nekih organskih stvari. Ono što uvek pričamo, da li je primarno lokomotorni aparat, reumatizam, posttrauma ili je, na primjer, neka više internistička stvar. Ne znam, kardiovaskularni problem, astma, dijabetes ili recimo neurastenija. Pa svi smo se upisali u to. Evo, sad smo se svi... A koriste to, Jovana. To koriste penzioneri i to uglavnom nisu strogi. Ni doktor, niko on napravi indikaciju kad pregleda čovjeka, vidi otprilike njegovo ukupno stanje i dogovori se s njim otprilike gde bi njemu bilo najbolje. Ali može da vodi ženu? Pa ako je penzioner, mogu da idu zajedno. Ako nije za ženu... Neće da ih razdvajaju tamo, da on ide u jednu banju, a ona u drugu. Pa obično su tu penzioneri, obično to rade tako ili se udruže drugarice ili šta ja znam, ali u principu može. Upravo ste vi, moram odmah da vam kažem, ljudi će pre da traže šalje nju ovamo, ja ću ovamo. To mi je jedini odmah. Razumeli smo se. Razumeli smo se. Na nivou opštine takođe mora da se organizuje, ja se sada ne šalim i vidim koliko je to ozbiljno, sačuvati čoveka. Sačuvati čoveka, posebno ono koji je izgubio posao, on ima utisak da je izgubio sva prava. I to su ljudi koji će nam tek trebati. Treba će nam njihovo zdravlje, njihova snaga. U krajnjem slučaju računajte da on takav, pa još da tuče nekom depresijom ili nervozom, pada na teret vašeg budžeta. I socijalnog, i apsolutno sve. Koliko vi, kada već imate te uslove banjske, možete za svoje građane, da odredite recimo 5 dana boravka u bilo kom smeštaju, da ga rehabilitujete? Pa činjenica da je ovo vreme, da kažemo, jako stresno. Činjenica da stres je prouzrokovan, da kažemo, nekim našim očekivanjima i neočekivanjima. Dakle, ako mnogo očekujemo, ne možemo da realizujemo ta naša očekivanja, imamo velike želje, male mogućnosti, onda se javlja stres, javlja se to neko nezadovoljstvo. Nezadovoljstvo je veliki problem, da kažemo, u psihi pojedinaca koji imaju velike probleme. Ono se leči terapijama, između ostalog, i pronalaženjem određenih mira određenog. E sad, taj mir može da bude najpre u banji, u nekom lepom ambijentu, u prirodi, na selu, bilo gde. Znači, to je taj duševni mir koji tražimo. Jeste razmišljali o tome za svoje građane? Konkretno, mi na teritoriju opštine Mionice imamo neku našu lokalnu, mi zovemo Banja Lepenica, to gospod Čutović zna. Imamo lokalne bazene i to je ulaz za naše građane, tako reći, slobodan, za penzionere, za đake, osnovce, srednjoškolce. I mi na svaki način gledamo, stimulišemo na taj način. Svakako, opština Mionica još uvek nije dostigla taj nivo bogatstva i budžeta da možemo da subvencionišemo odlaske ovoj banju ljudi koji su penzioneri i tako dalje, ali siguran sam da ćemo za neki 10 godina biti jedna od najbogatijih lokalnih samouprava zahvaljujući razvoju turizma i da kažemo to našem planu razvoja. Zahvaljujući razvoju turizma u momentu kada turizam propada. Dakle, beogradski hoteli, idemo ovako, sobarice, posebno oni koji se bave biznisom, diplomatijom, stranim turistima. Sobarice, električari, programeri, dakle, hotelni kuvari, poslastičari, konobari. To su čitavi mali gradovi koji su ostali bez posla. I to u ogromnim, luksuznim hotelima sa kamernom, diplomatskom atmosferom i tako dalje. Da li ste vi uspeli da sačuvate ili možda i povećate broj ljudi zaposlenih u ugostiteljstvu i turizmu? Reći ću samo da naša srednja škola je opredeljena za turizam i to je srednja ugostiteljska škola koja svake godine proizvode određeni broj ljudi iz te oblasti. Najviše su pogođeni hoteli u velikim centrima, u Beogradu, u Novom Sadu, znači kao to što ste rekli. I pazite, neće to trajati dugo još. Znači kako bude na globalnom nivou kretanje kada je u pitanju COVID, rešit će se. Mionica je jako interesantna i za hotele, velike hotele. Ja moram da kažem da smo imali skoro pismo o namerama jednog velikog hotelskog menadžmenta koji je izrazio želju za franšizom baš u Mionici. A što to znači? Pa to znači da je neko za interesom video prepoznao kvalitet vode, prepoznao kvalitet prirode, sredine. A se vi bojite toga, pošto se mi bojimo da uđu stranci i da na bilo koji način zakupe ili petljaju oko naših voda? Voda je voda. Mi ovdje pričamo o objektu koji može ponuditi određeni sadržaj.
turistički. Da li je, čije je to vlasništvo? Smatram da uvek treba da je privatno vlasništvo, da se razumemo. Jer da kontroliše država hotel, recimo, nema logike. Država treba da obezbedi uslove, da subvencioniše, da podstakne... A zašto mislite da opština ne treba da bude vlasnik hotela? Da budemo iskreni, znači, zakon je regulisan da lokalna samouprava čime treba se bavi. Mi možemo da budemo vlasnici, ali praksa je pokazala unazad da to nije dobro. Zašto? Pa gledajte, zašto nije dobro? Iz prostog razloga što prvo nema dovoljno kapaciteta, nema dovoljno ljudskog resursa. Kada su pitanju kadrova, rekao sam malo pre, veliki vlasnici, privatnici nemaju adekvatne menadžere u oblasti hotelijerstva. A kako će jedna mala lokalna samouprava sa platom od 45.000 dinara da angažuje nekog menadžera koji će savjesno da radi svoj posao? Nikako. Dakle, opština i država treba obezbediti uslove da stvori ambijent poslovan. Ja sam ponosan na to zato što, kažem još jednom, pazite, ovaj COVID možda bude jako interesantan za našu državu. Činjenica da veliki broj naših ljudi radi i živi u inostranstvu, je li tako? To su gastarbajteri koji su akumulirali određeni kapital u proteklih 20-30 godina. I oni imaju taj kapital. Činjenica da je ekonomija mnogo teže pogođena u nekim velikim razvijenim državama nego kod nas. To je činjenica. Veliki broj radnika, recimo u Nemačkoj, u Americi, ostao bez posla. Kod nas je dobro. Naša politika ove države je zaista dobra kad je u pitanju privreda. Privreda je osnov za razvoj ove države i opstanak ove države. I zato ti ljudi polako se vraćaju. Vraćaju se i nose svoj kapital. Žele da ga negde investiraju. I evo, prodaju ili kupe 2 do 3 kuće dnevno u Mionici. Nemojte mi zameriti, moram vas prekinuti, neko već dugo čeka na vezi. Pa ćemo nastaviti. Halo, dobar dan. Dobar dan, Jovana, pozdravljam tebe i sve tvoje goste. Pozdrav i za vas. Radiša Stikić iz Kragujevca. Ja sam već jednom suključivo u vezi sudskih izvršitelja kad sam vam rekao da ne mogu da pomilim unuče po glavi, jer sam u haosu zbog nepravda osuđena na 10.000 evra platnija. Idemo dalje. Radi se o banji. Kako dobiti banju? Kada sam bio mali, lako smo dobijali banju jer su se komisije menjale svaka 3 mjeseca i dolazili su iz drugih gradova. Međutim, tada su komisije izabrane u Kragujevcu, lično znam da su ljudi već po 10 godina u komisiji i se kažu ovako, šta, banja leči, ne leči. Ko kaže da banja leči? Slušajući ovo gospodina sa bradom, lepo on priča. Međutim, nije sve to tako kako on priča. A ja, recimo, 23 godine sam lipar. Dok sam dobijem banju preko operica sam kismu, rumu, da je dobijem. Međutim, sad idem privatno, kupim neki dinar, voucher i eto tako. Međutim, šta su oni sad uradili u banju? Banje su uveli, pričam direktno za ribarsku banju. Uveli su švedski sto. Zamislite ljude sa jednom štakom, sa 2 štake, sa kolicima kad prilaze tom stolu. Ali vi znate da je to standard svuda u svetu i da je obaveza baš iz tih higijenskih razloga da ceo sistem bude prilagođen švedskom stolu. Možete nekoga da zamolite, pretpostavljam da ne idete sami. Nemojte misliti da vas kritikujem, ali to ima toliko prednosti. Da, ali ima toliko prednosti taj švedski sto da, evo, prvi put čujem i kritiku na taj račun. Mada je razumna, da, 2 štake, da. Ali ima za toliko osoblja ima. Dozvolite, molim vas, sve najbitnije, dobro, manje više, nije ni bitno, jesimo nešto, paradajz i hleba. Ali zamislite ovo, ne dozvoljavate? Da, recite. Pazite ovako, ja sam otišao 1. jula u kuću, osvod, normalno. 2. jula su uveli na bazene, spoljne bazene, 150 ljudi da mogu da uđu unutra. Sutra dan, 3. jula, 120 ljudi. I to je teralo, negde kad je bilo 10. jula, zabranili su sve spoljne bazene, ostavili su unutrašnje bazene i kada se ja lično obraćam, ja Stikić Radiš iz Kragujevca, jednom od šefova u banji i kažem zašto dozvoljavate za unutrašnje bazene da ljudi budu jedan drugom na glavu, ne drže ostajanje od 2 metra. Znate šta mi rekao? Šta to mene briga? Ima tu ko vodi računa, ko će, ako neće, ne mora, neka se svi zaraze. To im rečima. Jer to banja. Pazite, dozvolite još jednom samo i završavam. 3, spa centar, wellness i 2 spoljna bazena dole na ulazu u banju. Unutrašnji bazen samo radi i primiju po 50-60 ljudi. Kada sam se ja obratio komisiji iz Kruševca, oni su navodno poslali naši samo 4 pacijenta u bazenu, jer su već dojavili da se to reši.
Da, i Čistac. Razumem vas potpuno. Hvala vam puno što ste se javili. Ovo su pojedinični slučajevi, a sada da bi odgovorili svima. Ovo što ste vi rekli da je za vaše građane praktično sve besplatan ulaz na bazene koji su u vlasništvu opštine i tako dalje, manje više ista situacija je Borča ima gomilu privatnih bazena koji imaju između ostalog i slanu vodu. Konkretno pitanje je, prvo, da li smo bezbedni na bazenu? Uopšte, bazenska voda, da li prenosi koronu ili ne? Ovako, bazeni koji počivaju na primjeni komunalne vode, dogrejane ili nedogrejane, ukoliko su sanitarno uređeni, šta to znači? Pokriveni dezinficijencima, uglavnom se koriste kod nas preparati hlora. Da se kontrolišu svakodnevno, da imaju određen višak hlora, su apsolutno bezbedni uz poštovanje ovih mera da se ipak poštuje broj ljudi. Sad... Ali čekajte, vi ste sami rekli ljudi progutaju pa pljunu tu vodu, to se dešava tokom plivanja. Taj hlor iz te vode ubije tu koronu, jel? Ba, i ne mora ni da progutaju da pljune, hlor je isparljiv. A on je izuzetno, on bakteriju ubija, virusi su osjetljiviji od toga. Dakle, lakše je ubiti virus agensom bilo kojim nego bakteriju. Većina naših, ajde da završimo prvo komunalnu vodu oko ove priče, zato što tu često vidim i upozorenja epidemiologa, nemojte, ne znam, Ada Ciga, ne znam o čemu pričaju, ovim plažama okolnim. Vidite, na primjer, i pre ove korone, mi smo se uvek borili iz struke da se u bilo koji bazen uvek ograničava ulaz. I tu imaju neki standardi, čak i tehnički, u zavisnosti od površine i kubature bazena, koliko u jednom trenutku ljudi treba da bude u vodi, a oni ostali su okolo. I sad neće on biti satima u vodi, on bude 15-20 minuta i izađe. Da, ali kad vam neko stoji nad glavom i čeka da izađete... E sad, praksa je praksa, koju je što je čovjek rekao, ajde ne komentarišemo srpska posla. Dakle, sad da se vratimo na koronu. I tamo gde je komunalna voda, gde se to sanitarno vodi računa i primenjuju mere i apsolutno bezbedno. Gde god imamo bazene sa... Većinom ovih termomineralnih voda, ovih lekovitih voda, pogotovo ove gasovite, recimo sumporovite vode, onda te slane vode, natrijum hloridne vode, one su po prirodi, konkretno mogu da kažem i za ovu vodu u Banji Vrujici, koja je niskomineralna, blagoalkalna, koja nema u sebi neki taj izrazit agen. I ona je virocidna, ona je baktericidna, čak je i fungicidna. Šta to znači? I gljivice. Pa to je kultno. Tamo su se ljudi kupali još onim Vitorovim barama pre Prvog svetskog rata. Odakle, počela ta voda od lišajeva, od onih dermatoza. Kupali stoku i to je skidalo. Zato što u njoj ima tih substancija u mikrokoličinama koje to skidaju. Dakle, ako mi pretrpamo, znate, pa u jedan bazen ograničenog kapaciteta strpamo, to je kao što ovo kad odu na svadbu i 5 sati dišu jedan drugom u usta, posle toga 5 dobije koronu. Ali ako se i ole pridržavamo i onaj ko rukovodi sistemom, malo to kontroliše u ovom trenutku, ima na to pravo, ne mora onda dovodi stražu, ali može da upozori. Ja sam, na primjer, svoje vremeno u istim Vrujicima rešavao problem sa blatnim kupkama. Oni namaže se blatom, da ne ulazi u bazen. Takav. Bilo je predloga da zovemo miliciju, žandare, da ne daju ljudima. Samo napišete mu. Čitljivo da to ne radi i zašto da ne radi. Nikad niko nije. Stvarno? Probo naslode. Pa nije niko, ne, date, ne, nije se, možda smo imali sreće da ne dođe neki provokator bezobrazni. Ali u principu to nije nikom interes. Ako mu srpski napišete, zbog čega je dobro da nanese blato, kako da ga nanese i šta da radi dalje, zašto bi on se namazao blatom i otišao skočio u bazen. Tamo, prosto. Dakle, tako i kod ovoga. Ako se postarate to uljudno, organizujete, pojačate malo broj ljudi koji će da mu objasne, pa sad i ako neko krene, objasnite mu, nemoj, to se da savladati. Dakle, moja poruka je, apsolutno da ne dužimo, po meni, manji je rizik, ako imamo uslova, da dobijemo koronu u ovom trenutku, ako se sklonimo u neku banju, neku planinu, u neko selo, nego ako cirkulišemo na uobičajen način, svakodnevno živeći u svojim sredinama, bilo koje, da su naravno rizik veći u urbanim sredinama. Ono što ste malo pre pitali predsjednika za njegovo. Znate, naše seosko stanovništvo je tvrđe. Ljudi imaju i neke druge malo nadzore. Lično mislim da će tu biti manje posljedica stresa.
seoskom stanovništvu od ljudi u urbanim sredinama, kad je u pitanju ova korona. Tako da i oni tamo imaju, oni treba bolje da prave programe za one koji dolaze tamo, da tu rešavaju problem. Za nas poživčane, da nas leče. I tu ne trebaju lekovi. Znate, dovoljno da promenite sredinu, da mu tamo napravite ambijent, upravo više što prirode. A svi o tome sanjamo. Da, i naravno instrukcija, pa to i zovemo psihoterapijom. Imamo tih ljudi koji se bave tu. Dakle, to se i ne leči lekovima i ne treba leči lekovima, a upravo ovo je idealno. Promena sredine, sad motiv postoji za povremenim promenama sredine, korona je jasan motiv, sami ljudi to teže. Mogli bi malo da se pozabavimo i metodologijom tamo, malo da instruiramo te ljude kod kojih dolaze kako i na koji način. I lično smatram da će to ostati sad kao dugoročnija orijentacija, ali mislim i ja da će vrlo brzo proći ova kriza i ono malo pre kad ste pričali o krizi hotelijerstva. Znate, ja mislim da će naša država tu odraditi šta treba, jer recimo imate vi... Ne sumnjam ja u to, ali vi morate da me razumete da nekome koji je hotelski radnik i koji je danas bez posla i nema gde da konkuriše, njemu je dug dan, a kamo li godina? Ne, znam ja to, ali pazite, ovo sam te vam kažem. Recimo, ceo život sam bio u skijanju. Vi imate i danas problem da u Alpima ne padne sneg. Te najbogatije države, najbogatije hotele subvencionišu kad ne padne sneg zimi. Da prežive tu zimu. Ja razumijem da će oni da pomognu hotelu. Da li će da pomogne otpuštenom radniku? Hoću za te ljude da kažem, ne na nivou hotelijerstva. Ja vam govorim na nivou, evo kao što sam i pitala predsjednika, na nivou toga da vi vidite da je on recimo 2-3 meseca bez posla i ne samo da mu se obezbedi neka socijalna pomoć, nego da mu se obezbedi adekvatno lečenje, da i taj čovek ode za jedan vikend u neku od banja sa svojom porodicom, da udahne da bi mogao da krene iz početka. Da li baš taj nivo u ovom trenutku možda se obezbedi, mislim da tako jednostavno... Ali ako su vam prazni hoteli, 30% je kapacitet u banjama, zašto ovaj ostatak ne dopustimo tim ljudima da se saberu kako bi iduću godinu mogli da izvučemo? Ne, ali ko će da ga nahrani tamo, Jovana, ako taj isto mora da otpusti radnika i nema gosta? Mora da kupi tu hranu, mora platiti struju, mora platiti tu priču. Dakle, mora ovdje država da nađe način da subvencioniše jedan broj ljudi da prežive ovo. Ja ne mogu to, supuštam to i ne razumem se na kraju kako funkcioniše, ali to mogu da budu i krediti neki dugoročni. Evo, čuli smo, Slovenija je dobila bespovratne kredite. U drugim uslovima, u drugim vremenima, drugim povodom. Pa dobit će i Hrvatska 10 milijardi dolara nepovratno za turizam, ali mi nismo u prilici. Ali mi moramo spasiti kapacitete, pogotovo u Beogradu. Ovdje hotel nijedan ne radi. To su ogromna sredstva uložena, veliki broj ljudi zaposlenih i nije to da 10 godina, znate. To je u ovom trenutku, po meni, treba pomoći tim ljudima da prežive, naći oblik, dakle, da ne otpuste radnike, nemaju posla. To je već gotovo, oni su ljudi već i oni su pokušali sa tim što su davali pomoć onima koji nisu otpustili ljude i to je jedan od najpametnijih poteza i vidim da je urodio plodom, ali nije time završeno. A ne, ja da će baš pustiti niz vodu tu priču, sešće se to još, a ja sam čak uveren da naredna godina šta god bilo s koronom ili s koronom, bit će potpuno drugačija. Možda mi nećemo imati ubrzo onu euforiju, pogotovo u Beogradu, kako smo imali tu posetu sa strane, jer jedno vreme je to ovde zaista išlo i splavovi, tako da je pa se noćivalo, ono što se malo prepričali sajmovi. Ma nije moglo da se prođe gradom. Da, ali će se to zanoviti, znate, preživio je svet i kugu i žutu groznicu i svašta. Preživio je sam Beograd, koliko toga. Preživit ćemo mi i koronu, doći to sve na svoje mesto. Prosto jednostavno malo strpljenja. Imate i ovako sušne i kišne godine, što kažu seljaci. Ovo je sušno. Veskoviću, moram vas da pitam i da iskoristim ovaj uvod, a vi recite ako vam nije zgodno da pričamo o tome. Vi ste onkološki pacijent. I čovjek dok ne dobije taj papir gde mu je praktično on ga doživi kao oročenje. Prvi onaj sudar sa tim da nisi večan. Prvi sudar sa tim da moraš da kažeš neke stvari, da moraš da se sačuvaš. Podelu na to šta je bitno ili ne. Sačuvati zdravlje sada u ovoj situaciji, dati pare umjesto na novu veš mašinu, jako stara, može se popravi i otići negde, makar na 2 dana sa porodicom. Kako to ljudima da objasnimo? Da pecaš sa sinom, da se smeješ sa ženom, kako iskoristiti tu mudrost svakoga koji ima taj papir u rukama? Nije lako ni objasniti, a nije lako ni čoveka naterati da prihvati činjenicu da i njega može to da snađe. To je ono što je najgore. I ja sam mislio, neće mene. Mi smo na početku emisije, ja sam pomenuo u stvari preventivu.
Eto, da sam znao da i mene može to da snađe, ja bi duvan ostavio ne posle 42, nego posle 20, što sam i uradio. Ja bi odnos povrća i voća s jedne strane i mesa, pogotovo crvenog i masnog, koje jako volim, a da ne pominjem kulen, zamenio. Pa bi onda bilo 20% mesa, 80% povrća i tako. Mnoge bi druge stvari radio u svrhu preventive. Ali eto, kad se već desilo, imao sam ja u svemu tome puno sreće. Zaista, od izbora lekara koji su me lečili do podrške porodice. I bez jednog i bez drugog se ne može. I pogotovo sam imao sreću što sam jako brzo reagovao. Od kad sam dobio papir koji pomenjate, gde stvarno karcinom jednjaka četvrti stadijum, do kad sam saznao gde treba i kome da se javim, je prošlo pola sata. To je neverovatno. Mene je Bog pogledao. Jer ljudi po mesec dana ne znaju, prvo se izgube. Tumare. Zaista, ja sam znao. Jer sam pročitao u nalazu mog lekara, subspecijaliste Saše Nikolića, da sumnja, mada piše latinski, učio engleski, ali čime suspekt, aha, odem ja na internet, vidim, zloćudni tumor jednjaka ili želuca. Tog momenta kad sam to saznao, ja sam internet isključio i to je jako bitno. Čekajte, zar vas nije teralo da naučite? Ja savete nisam nalazio na internetu. Jedino što sam gledao na internetu kasnije, kako se kuva čaj od iđirota, od maslačka, prosto da to znam, i jeste razlika. Nije isto za karcinom pluća iđirot, nije isto za želudac, to ostalo. Imam svoje lekare, imao sam s njima sreću i slušao medicinu, pa ljudi su to učili 20 godina. A sad će meni neko na internetu da priča u blogu, pogotovo ko nije pacijent. Ja sam evo sad i napravio moj blog, sad ću da krenem i sa YouTube-om. Zašto? Zato što pomoć drugima meni daje snagu da se ja izborim, jer meni još nije prošlo 2 godine od poslednje hemoterapije. A imao sam 2 karcinoma. Imao sad nekoga, već se javio neko na vezi, ali dužni ste mi odgovor u nastavku koliko ovakve situacije i stres i ta ideja naša da je smak sveta, da nećemo imati deca mala, stižu računi i tako dalje, koliko nas to dovodi do tog papira na kom prvo dobijete suspektni kancer, tralala, a svi đuture znamo šta je, ako ne govorimo latinski, nego engleski. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite u programu. Ja sam Jamal. Htjela bih da pozdravim vas, voditeljku jako ste fini i dobro vodite emisiju. Htjela bih da pitam ovog gospodina iz Tibote, što kaže da svaki 5 godina penzioneri imaju pravo na banju, na lečenje. Ja, to je penzija manja od određenog iznosa, ja mislim oko 34.000 dinara, nisam 100%. Ja imam 22.000 i invalidsku penziju imam. To nije tačno. A jeste probali da odete u banju? Probala sam, mislila sam 1 godine i posle 5 godina kad sam ponovo ponela, ono kaže, nema od toga ništa, to si bila i zapiši kad si bila. Ko je to vama rekao da od toga nema ništa? To je išlo preko penzijskog, živim u Opovu. I u PIO fondu su vam rekli od toga nema ništa, jel? Ne, u PIO fondu išli smo preko penzionera, jer kod njih se predaju dokumenta i oni to predaju dalje. A kada ste pitali zašto od toga nema ništa, mora da vam je dat neki odgovor, pošto... Ne, oni nemaju veze s tim, to oni odnesu tamo i to je jednostavno, oni se ograđuju, a mi ne možemo doći do tamo. Znate šta, to je negde u lancu, pošto dosta ljudi zove da već i ja imam neko iskustvo, uzorak jedan, koji kaže da, kada istekne 5 godina, ponovo dobiju to i vi ste prvi koji se javlja, koji kaže da nije ostvario to pravo. Dakle, problem je... Ja imam nekoliko koleginica koje su isto kao i ja išli, nisu isto dobile. A jesu sve iz Opova? Da. E, pa onda je problem, verovatno... Jave službi za socijalni rad, nek to rasprave. Mislim da je ovdje greška udruženja. Da, negde je greška, da, u tom lancu je negde problem. Evo, dakle, kome da se jave ove žene? Pa najbolje službi za socijalni rad, lokalno, i mislim da oni to rade. Da. Centar za socijalni rad. Centar za socijalni rad. Nema na čemu. Ja vam želim da i vi i vaše drugarice ostvarite to pravo i sami znate, verovatno, ako ste bili, koliko to znači. Možda u dan ranije otišla, ona iskačio tamo. Da. Ne. Ovo je zaista izuzetak i sigurno sam da će biti ispravljena. Vas sam prekinula, Veskoviću, dakle, evo sad ste čuli ženu. Taj stav o životu da ona sa svojom penzijom od 20.000 dinara čeka dan da ode besplatno, sve se raspitala, sve zna i čeka da s drugaricama ode u banju, njih 4-5 bivših koleginica. Je li to prevencija od raka? Jedna od. Eto. Ja nisam lekar, zaista, kažem, ja sam slušao moje lekare. Pa vi kao pacijent često imate... Kažu da je i stres jedan od uzročnika, ali... Stres oslabi imunitet, to je sigurno.
Meni je profesor Borisov u Rusiji rekao, vidi, ja nisam onkolog, ja sam imunolog. Moj zadatak je da tvoj imunni sistem dovedem u balans. Jer da ti je imunni sistem bio dobar, ti ne bi dobio karcinom. To je jako prosto. Ali sigurno je i način života. A sad mi recite, vi ste sekretar udruženja Banskih klimatskih mesta Srbije. Da li je moguće da vi sami sebi niste odredili mesto i vreme da zadržite taj imunološki balans, da odstranite od sebe stres, napetost i sve ostalo što znamo da nam uništava imunitet i dovodi do raka? Nisam mogao. Ne, ja sam bio jedan od onih koji kažu neće to mene. I zaista verujem ljude, poverovat ćemo da nešto drugo može da nas zadesi. Eto meni neki peh sa automobilom, recimo jutros. To može da se... Ali rak meni, to nema govora. Ja sam zdrav, ja treniram. To zaista nije tačno. Što reče jedan moj prijatelj, više nije pitanje da li će, postaje pitanje kada će da se to desi. I zbog načina života koji podrazumeva i stres. Načina ishrane. Vi ste imali puno emisija ovde i dovodite kompetentne ljude koji kažu šta ne treba jesti i dalje to jedemo. Istina, to što piše na proizvodu je jako sitno. To ni s naočarima ne može da se pročita, a jeste štetno. I trujemo decu i njih dovodimo do tih dijagnoza. Meni konobar kaže, Čikaveško, imam, da ne kažem koji proizvod, nema šećera. Aj daj mi to što nema šećera. I pročitam ima aspartan. I onda odem, šećer je štetan. Karcinom obožava šećer. Ja sam šećer rafinisan i morao da izbacim iz ishrane, uz duvan, je tako, i sve masno. Ali ima šećer je štetan, a aspartan je otrovan. U čemu vi sad uživate? Sad je ovo poruka za ove ljude koji gledaju. Nema šećera, nema duvana. Mi znamo da i rakija ima šećera. U čemu vi uživate? Nema, kad ja pravim, nema. A vi pravite, pa to nam recite. U čemu onda ljudi uživaju? A drugo, to je prerađeni šećer. Znači, može rakiti. Znači, ima i med neke šećere, ali to nije taj rafinisani šećer. Med je jako zdrav, postoji spelta da se stavlja umjesto šećera. Ali eto, morao sam toga da se odreknem. U čemu uživam? Uživam u životu. Uživam što ja moju porodicu nisam ostavio pre vremena. A šta, sad kad ih niste ostaviti? Znate šta mi je prvo palo na pamet? Kad sam video suspekta, a znao sam. Ja sam moj karcinom njegovo 4 godine. Svake godine sam imao problem sa želucem. Sam išao na sondu i onda mi se desi da 4 godine ne odem. Mislim, kao da neko nemoj da ideš. I u septembra 15. na krfu ne mogu da progutam doručak. Opet nisam rekao meni nije dobro, nego sam rekao vruće testo listnato. Zapelo. Pa sam tek u 17. februaru saznao da imam karcinom koji je na sreću rastao iznutra u jednjaku. Pa me je bolelo, pa nije mogao prođe zalogaj da je rastao s polja. Otišlo bi ko zna gde, ja to ne bi znao i ja danas ne bi bio u ovoj emisiji. Zato kažem ljudima, ajde na vreme, stvarno, i duvan i sve. A kakav je vaš odnos prema sinovima, pre nego što se vratimo na destinacije na koje ćemo da idemo sa tim sinovima i da trošimo vreme na neko pecanje, razgovor, kupanje, pa makar se svađali pa se mirili. Pa prvo, imam dovoljno godina da sam bio u situacijama kada su porodična veselja bila tuđa, kada vidim... obično su to svadbe, venčanja, tako. Pa nekoga nema od roditelja, sve se to malo odglumi, ali to je strašna tuga. Za tu decu koja se venčava, nije tu tata ili mama. To mi je prvo palo na pamet. Neću to da dozvolim. Ja mogu još mnogo i da radim, a prezadovoljan sam poslom koji obavljam, jer ja... I dok sam privatnik bio, sam tad u to vreme podizao komore privatnika, volim da sam između nekoga čije interese branim i države. Napravićemo mi jednu, nadam se, temu i kad je država u pitanju, jer i oko te komisije koje sam vam pomenuo, koja bi trebala bolje da radi, koja propisuje protokole, znači moramo da se borimo, jer da nisam tu vrsta straha osetio da ću napustiti porodicu i njih ostaviti bez neke podrške, mnogo jači strah nego da ću ja umreti. Već to bi bilo možda 15-20 dana, ode vešku gotovo. I onda naravno naš srpski, na te pa nećeš. Nisi jači od mene, a to znači da ću da slušam svoje lekare, da ću da promenim način života, da ću poštovati podršku porodice koja je bila... Da li terate sa sinom da se žele? Da se žene, što pre? Teram, ali sam video, naći će oni to. Posle sam ja kriv ako pogrešim zadali. Sad ste zadali vrlo ozbiljno pitanje za gospodina Jankovića. Kada postane čovjek predsednik opštine, on je prvi predsednik sa kojim mi imamo kontakt i prvi odgovoran za naše živote.
i za njegov život, i za moj život, i za život, i za tu svadbu, i za njihovo unuče koje će dobiti. Iskreno vas pitam. Dakle, predsjednici opština nekada učestvuju u pregovaranju o otkupnoj ceni višnje. Nekada učestvuju u podeli jednokratne pomoći. Nekada učestvuju u podeli opštinskih stanova ili imanja. Iskreno nam ne recite, u odnosu na ono prvo o čemu ste pričali, putevi, infrastruktura, strategije razvoja turizma, imate vi vremena za ove naše smrtničke priče? Ili ste odredili neke sekretare ili neko ko će se time možda više baviti? Ja, hvala Bogu, imam kvalitetne saradnike i dobar tim, ali svakako najmanje živim svoj život, živim tuđe živote. Kao verovatno i moje kolege koji rade ozbiljno. Vi ste ekonomski savjetnik i psihijatr. Tako je. Rame za plakanje i sve ono što treba, ali ljudi se obraćaju i nemaju kome, nego žele zaista da nekada samo da ga saslušate i da mu kažete da li može ili ne može. Čovjek želi odgovor. Apropo onoga što ste rekli malo pre, pa kad pominje ovaj gospodin Vesković, ja sam zaista to onako emotivno doživao ovu priču. Veliki problem stresa u našim porodicama, kod roditelja, javlja se upravo kod toga kada mi želimo da obezbedimo našu decu. I kaže, ja sada radim, hoću da se ja mučim, njemu da obezbedim nešto. I u tom mučenju, u toj želji da mi stvorimo stan, kuću, biznis i tako dalje, mi zanemarimo sebe. I onda dođemo u situaciju... Pa i decu. Pa i decu. I gledajte šta radimo mi. Kakva je to greška velika. Dakle, mi zanemarimo sebe, zanemarimo decu, ne vaspitavamo ih mi, već ih vaspitava ulica, društvo, komšije i tako dalje. I oni su već odrasli. Za ovo kratko vreme vi shvatite da su vaša deca velika, da ste, malo pre ste rekli, trošili vreme na pecanje sa decom. Ne. Pecanje sa decom je investicija u decu, druženje sa decom je investicija u decu. Pa i svađanje sa decom. Pa i svađanje sa njima je investicija u decu. I gledajte šta se dešava. Dakle, vi ulažete u kapital neki koji će on naslediti. Niste ga vaspitali, niste ga obrazovali. Obrazovanje u svakoj od ovih tema koje smo mi sada ovde razgovarali je ključno. Znači, obrazovanje i vera u struku kada je u pitanju bolest. Obrazovanje kada je u pitanju turizam. Obrazovanje kada je u pitanju bilo koji segment našeg društva. Određena doza neobrazovanja u stvari stvara mogućnost za manipulaciju. Pa i kada je u pitanju društvene mreže, o čemu je gospodin Vesković malo pre rekao. Ja sam pobornik sljedećeg. Ono što je naš zadatak je da investiramo u decu. Treba da im podarimo znanje, obrazovanje, znanje koje se stiče u klupi i znanje koje se ne stiče u klupi, već neformalno obrazovanje, obrazovanje života. To obrazovanje koje ono bude nasledilo, koje bude primilo od svih nas, od ovog društva, mu niko ne može oduzeti. Ne može izgubiti na kocki, ne može prodati, ne može raskućiti ono što smo mi kućili, je li tako? I on će biti potreban društvu. On će sam sebi obezbediti i kuću, i stan, i biznis i sve ostalo. To je veliki problem kod našeg društva kada mi želimo. Jel imate neki prosek, bar u pravcima obrazovanja stanovnika Mionice, u kom pravcu znamo da imate turističku školu i to ima smisla van toga? Ja sam ponosan na jednu našu ustanovu koja se zove Centar za obrazovanje i razvoj. Kao da sam vam rekao, pitajte me šta je to. To je jedna ustanova koja potpuno besplatno nudi svim našim građanima, onim najmlađima, pa i onima najstarijima, mogućnost da oni stiču određena znanja kojih nema u đačkim klupama. Pa mi u toj našoj ustanovi, između ostalog, imamo i časove glume, časove plesa, folklora, informatike, časove jezika. I to je nešto što časove javnog nastupa, časove matematike, ali te matematike... Kakav je odziv? Mislim, dok nije korona preuzela stvar u svoje ruke, bio odličan odziv i ja sam ponosan na to. Jer stvaranjem i akumulacijom znanja u našu decu, mi u stvari stvaramo jednu vojsku sutra Srba koja će ekonomski pokoriti ove naše susede. Vi vidite da naši ljudi više veruju u to da će naše deca sutra biti kuvari, stolari i tako dalje i da od nas prave neku, bez ikakve uvrede, ali narod će znati kad kažem buduće Kineze, nekoga ko će raditi šraf
za nešto skupo i pametno, a da ćemo mi samo određivati te šrafove i to. Vi ste sad rekli, ste organizovali besplatnu školu za nešto što je počelo da nestaje, a to se zove opšte obrazovanje. To je opšte obrazovanje. Ali tu nemate nikakav interes, gledajte, ekonomski. Imamo interes, veliki interes. Kako? Ogroman interes kad je u pitanju taj socijalni aspekt našeg društva. Vera u znanje. Dakle, moj otac je majstor, autoelektričar. Znači, čovjek koji je ceo život proveo u toj radnji. Ja sam i učio školu i studirao, ali morao da radim kod njega. On je rekao, slušaj, ti radi, radi ti šta hoćeš, ali ti kod mene mora naučiš ovaj zanat. Ne znam ja šta ćeš, čime ćeš se baviš, ali to je tako. I vi kad odrastate u jednoj patrijarhalnoj porodici, a opet uz neko znanje, šireg obrazovanja u pitanju, opšteg, tako je, i uz mogućnost da putujete i vidite ceo svet, vi svakako imate neku vrednost koju treba podeliti svojim građanima. Siguran sam i taj stolar, i taj mehaničar, i električar, i taj lakirer su temelj ovog društva, jer to su graditelji. I vrlo često poznaju istoriju ili biologiju, tako, ali ti ljudi vrlo često poznaju od... Možda će njihovo dete biti neki budući predsjednik opštine, možda će njihovo dete biti predsjednik države. Znači, to je ono što mi treba negujemo. Mislite da smo dalje zemlja tih mogućnosti? Tako je. Pa mi smo najperspektivnija žena, najperspektivnija zemlja u okruženju. Iz prostog razloga što nismo, evo što smo pričali malo pre, nismo toliko se rasplinuli, ni kod nas nisu došli, pa nisu ni Evropska unija dala koliko milijardi u Sloveniju za Slovence, nego za njihove pacijente i goste, tako. To je to. Znači, mi smo ipak sačuvali ono što je najvažnije u našem društvu. A to su ljudi. Mi smo dobri domaćini. Mi smo porodični ljudi. Mi smo, druga stvar, gledajte, mi smo hrišćani, ili tako, pravoslavci, koji su svoje običaje tamo negde mnogobožstva inkorporirali u našu veru i na jedan poseban način mi imamo te svoje obrede, običaje, koji su u stvari druženje. Pravljenje različitih slava, preslava, obreda, koji u stvari čine jednu zajednicu. Ključna stvar je da i država ova odlično radi, vraća poverenje u zajednicu, vraća poverenje u porodicu, vraća poverenje u državu. I ne možemo mi da stalno pričamo, šta bi ova država dala? Šta bi ova... Kako nije da... Pa država ti daje obrazovanje besplatno. Daje ti besplatno školovanje, odrastanje, posao. Gledajte, mi smo opština koja ima najmanji broj nezaposlenih. Najmanju stopu nezaposlenih. Ja sam ponosan na to. Ali ako svako, Vuk Karadžić je ovako rekao, ako svako radi ono što zna, nećemo propasti. I samo svako treba da radi onaj segment koji najbolje poznaje. Evo, sad smo baš došli do tog dela. Kada bi svako radio... Evo, u stvari, ajmo da krenemo od vica sa društvenih mreža gde se najlakše manipuliše neobrazovanim svetom. Kaže, menjam zdravstvenu knjižicu za kreditnu, koja samo nema minus, nema dugovanja. Ljudi se te knjižice odriču, čak i sada kada su u Americi stigli računi za lečenje korone koji koštaju pola miliona dolara, a jednom nastavniku nesrećnom koji je imao tu nesreću da bude 3 dana na respiratoru je stiglo 800 hiljada dolara, 800 i nešto hiljada dolara. I evo mi i dalje iz te knjižice crpimo i ova žena koja je malo prezvala, koja je iz Opova, jel, koja nije uspela drugi put da ostvari pravo na banju, ima čak i to pravo. Jer kod nas je u svesti i dalje to da je njena generacija tu banju i sazidala. Hoćete mi reći, pošto malo pre smo čuli podršku za privatizaciju banja, a sa druge strane ta žena je sazidala, ima pravo valjda da provede jednom u 5 godina 5 dana tamo sa drugaricama. Ništa sporno nije, mi smo upravo suprotno i Vešković i ja, mi nismo za privatizaciju ovih banja državnih u ovom trenutku, bar ne onakvu kako se ovde priča, da to proda nekom privatnim, ima tu i drugih modela, da se promeni, da se popravi domaćin koji je ovde država. Ali, o čemu se radi? Ta prava u ovakvim sistemima moraju da proističu opet iz neke ekonomije. Koliko imamo novca da ga rasporedimo po nekim fijokama. I ja sam to više puta i ovde isticao. Da, svi bi mi voleli da toga ima više. Ja pamtim, pošto sam mator čovjek, kad je to bilo mnogo, mnogo više. Ja kad sam počinio da radim, ja sam određivo koliko će mi ostane na Zlatiboru žena koja ima hipertireozu. Mogu sam da odredim 2 meseca kao lekar. Pa je to država plaća, ali se vremena promenila. To prosto nije više isto vreme. U krajnjem slučaju, firme su imale svoje letovališta. I ne samo letovališta. Tu neće ni dolaziti. Firme su slale i ove naše ustanove. Cela privreda
I to ne samo s prostora Srbije ovde, nego i šire Jugoslavije. Velika preduzeća su imala medicinu rada, koja je klasifikovala zaposlene u tri kategorije. Svaka od tih kategorija je imala pravo od teških, srednjih i lakših uslova rada, određen broj dana godišnje, da provede u nekoj od ovih ustanova na takozvanoj prevenciji invalidnosti. Sada uvode Japan, Nemačka, a nas su tada kritikovali da smo socrealisti, da izmišljamo, smejamo. A sad oni uvode, jel? E sad oni uvode, a mi to ukinuli. Mi više i nemamo, mislim, medicinu rada, kad smo mi uveli kao medicinsku specijalnost, oni nam se smejali. Sada, čovjek koji ima 80 godina, ako nije dementan, a specijalista medicine rada sutra može bez ikakve verifikacije zaposliti u Nemačkoj. Naš odavde. Samo zna jezik. Ne treba mu uopšte nikakva nostrifikacija, jer nemaju to kadra. Oni su to počeli da uvode, sad dolaze do toga. A čime se bave naši specijalisti medicine rada? Pa kažem, sada se i bave, to je oblast medicine koja izučava uslove rada i neke bolesti, pre svega profesionalne. Ali, mi smo tu imali jedan od najmoćnijih sistema u Evropi, naše svako preduzeće. U zavisnosti od broja zaposlenih imalo ekipu specijalista, lekara medicine rada, koji su svakodnevno deli na tim radnicima, uslovima pod kojim rade, bolestima od kojih se razboljevaju i usmeravali na razne strane. Dakle, moram da vas prekinem, ovdje imamo nekoga na vezi, ali verite mi i ja se toga sećam. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Ja već dugo vreme pokušavam da se uključim i da vas pozdravim. Mi smo malo odužili. Vas i sve u studiju. Prvo, široka vam je tema, preširoka. Pa jest, tako su vreme. Dakle, da počne čovjek, stvarno nije, ne znam da počne. Od vašeg problema, molim vas. Ne, ja nemam problem, ali htjela bi ne samo da se kritikujem, ali da se pohvali nešto. Ajde. Bila sam u... Prvo, ovo što je sad doktor rekao, to smo imali, ja imam 70 godina i pamtim to vreme kad je tako bilo. I kad smo išli u banju ili na more, kad nam je firma plaćala i šta je znam, ali to vreme više ne postoji. Toga više nema. A ovo sa malim penzijama, tu stvarno mnogo ima sa malim penzijama i ne mogu da dobiju, to je sigurno svi. A mi koji se nekako snađemo, pa odemo malo sa vaučerima, malo na rate ili ovako onako, odemo opet, a banja je svakako potrebna, možemo da pričamo šta god hoćemo. Jeste, u pravosti. Drugo, išla sam sad u junu, a već godinama idem u banju. Išla sam i u Lukovsku, bila sam i u Sokobanju, i u Nišku, i na ove godine zadnje u Vranjsku. Mogu vam reći, treba pohvaliti ono što se u Vranjskoj banji radi. Pošto je to još uvijek društvena banja i verovatno je i zato tako. A kako je to tako? Morate malo da nam opišete. Vrlo je dostupno svakom. Cene su niske, ali to znači? Cene su niske. A šta znači? Koliko je tamo noćenje? Pa, mi smo u stacionaru bili. Pa, dođe vam oko 30.000 za 10 dana. Sa terapijama. Morate i da utišate televizor, imamo eho. Pa ja sam ga utišao, ali moram onda... 30.000, 10 dana, 3.000... To je cena banjska. 30.000 sa terapijama. A koja terapija uključuje taj dan? Ovako, imali smo... Sa terapijama u Lukovskoj banji. Mogu da vam uporedim ako hoćete. U Lukovskoj banji bez terapija košta 38.000 dan. Mislim, 10 dana. Znači, razlika u tome je velika, a sad ne može mi biti uslovi baš isti, ili tamo i vamo, ali... A jel mogu ja nešto vam pomognem? Ostanite na vezi. Recite. Pošto znam ja jako dobro sve naše banje, i to mi je struka. Ne treba se boriti kad odete u banju za terapije, ako po terapijama podrazumevate primjenu struje, lasera, magneta i ovoga. Treba se boriti da se kupate onoj vodi. U Lukovskoj banji se favorizuje kupanje u vodi. I u Vranjskoj banji su ti kapaciteti nešto manji, što je šteta, ali napravit će se. Dakle, ne treba težiti kad odete u banju. Po svaku cenu i tako meriti. Ovo košta 3.000, ovo 3.500, ovde imam proceduru, a ovamo je nemam. Bitno je da što više organizam izložite prirodnom faktoru, a to su te blagotvorne kupke u tim zaista izuzetnim vodama. Dobro. Nije žena više na vezi, ali evo... Često, pa sad ćete onda kad je bilo biserna kada, nisu mi dali biserna kada. Pa šta će biserna kada, tistera i ugljen dioksid i vodonik sulfit iz vode? Pa ne, to je isto kao ljudi kad odu na more pa se kupaju u hotelskom bazenu. Da. Potpuno isto.
hlorisan. Približavamo se kraju. Sada moramo da konkretizujemo tu ideju cene zdravlja i cene odmora. Evo, sad sam izračunala, žena je bila 10 dana 30.000 sa voucherom, znači 25.000 na 6 rata, to je znači negde oko 5.000 i nešto mesečno, jel? Otprilike izađe njenih 10 dana godišnje. Mnogima to nije dostupno. Ali verujte mi da mnogima to nije dostupno. Mnogim ljudima kad se pokvari bojler, mesecima ne mogu da ga poprave, a ne da odu na 10 dana. Vas pitam, Vesković, vjerojatno znate i zašto. Na koji drugi način da se oslobodimo, družimo, oporavimo, da odvojimo vreme, da se vratimo sebi dok još imamo kome? Mi sad, otprilike se uključuju ljudi koji su u godinama penzioneri. Žao mi je što se ne uključuju mlađi. Ali već kada krene radni odnos, kada mladi ljudi zasnuju porodicu, kreće stres. Pogotovo ovde u Beogradu. Ako meni treba 2 sata dnevno potrošim da odim, se vratim s posla, da radim 8 sati, to je 10 sati, nema ko da mi pričuva, dete mora zaradim i za babysitterku. To su strašne stvari. Kako se sačuvati u velikom gradu, ne znam. Ali ajde da probam, ako ne možemo, mislim da je nemoguće neka stresna žarišta izbeći. Oni stvaraju i probleme u porodici, kad imaš probleme u porodici, onda se dešava nešto. To je poštansko sandučje, što se pravimo blesavi. To su računi, opomene i tužbe. Poštansko sandučje je uzročnik raka u Srbiji. Moguće. Pa ja ga se bojim. Ali možemo i sa hranom da uradimo nešto, da više jedemo svežu hranu. Da manje jedemo salame i mesne prerađevine, da ostavimo duvan, da ne koristimo gazirana pića. Da ih ne pominjem koja su, otprilike su sva loša, imaju strahovit procenat šećera koji mi ne osjećamo, jer postoje i takozvani neslatki šećeri koji ubijaju ljudski organizam. To možemo svi i to što je najbolje, to nije skupo. To nije skuplje nego ovo što... Ne, jeftinija je tikvica od bilo kog mesa ili salame. Patlidžan je sad pala cena, kupus ide u bescenje. Dakle, jeste jeftinije, zdravo se hraniti. Ja ću biti slobodna da vas pozovem kada budemo napravili, a radimo tu emisiju prilično često, da i sa vama i sa doktorom Kovčinom i sa doktorkom Danicom Grujičić da razgovaramo o tome kako da na jeftin način u ovim uslovima izbegnemo to što vi kažete, više nije pitanje da li ćeš dobiti, već kada ćeš dobiti rak. I zaista, Bože me oprosti, ja se i obradujem kad čujem da neko umre od starosti. Postala je retkost. To je pitanje i za predsjednika opštine. Ljudi bežeći od ovoga, od bolesti i od dijagnoze, su došli do toga da se kod vas kupuju ili iz vašeg ugla prodaju 2 do 3 kuće dnevno na vašoj opštini. Ono čega se mi plašimo je urbanizacija, plašimo se Zlatibora. Plašimo se da ne preselimo taj blok solitere i gužvu u vašu opštinu. Jeste razmišljali da je to sada vrlo slatko, ali da mora da se postavi granica u broju automobila, u broju ugostiteljskih objekata, u tome koja muzika do kada će da trešti. Ima tu milion caka koje da bi sačuvali ono što je karakteristika Mionica, to je mir. Naravno, gledajte, ima tu i dosta pozitivnih stvari. Dakle, kao pod jedan, vi imate urbanizam koji reguliše. Prostornim planom se reguliše gde je dozvoljena gradnja, gde nije dozvoljena gradnja. U selu zna se tačno kolika kuća treba da bude na koliko ari. To se sve rešava određenim opštinskim odlukama u skladu sa planiranim zgradnjom. Ali vaša opština je, moram da vam kažem, to je isto imao i Zlatibor pa je tako prošao. Tar se sačuvalo upravo time što je proglašena za nacionalni park. Mionica nije park. U Mionici može da se podigne zgrada od 4 sprata. Dakle, da malo pooštrite te... Ili primenu ili uslove, ste razmišljali? Ključna stvar su planski akti. Dakle, to je nešto što je osnov svega. Mi veći problem imamo sa velikim brojem kamenoloma, velikim brojem eksploatisanja određenih ruda koja se ne vraćaju ponovo u tu oblast, u taj deo, razumete, prirode. Dakle, ono što se eksploatiše, to mora da bude obnovljivo, da se ponovo vraća i tako dalje. Ali to ćemo rešiti polako, malo po malo. Šta je suština ovde? Dakle, objekti koji se kupuju na selu, oni se stavljaju u funkciju. Dakle, dojuče su ti objekti bili zarasli u korov, niko ih nije šišao travu, niko nije obrađivao. Sada imate jednu lepu kućicu gde se uredno šiša trava, pa čak imamo i neke baštice tih ljudi koji su u Beogradu. Koja ne propada više. Koja ne propada i još nešto. Ti ljudi donose neku novu vrednost, neku kulturu, neko znanje. Ti ljudi su nove komšije. Pa oni sigurno nešto više znaju od nas. Kako je prireš ti u Mionici?
Vete, vidjet ćemo 2021. godine. Dakle, naš je cilj da povećamo broj stanovnika. Naravno, postoji nekoliko aktivnosti koje smo radili po tom pitanju. Ja verujem da ćemo mi već od sledeće godine pokrenuti još jednu dobru akciju što se tiče podsticaja za nove bračne parove i tako dalje. Dakle, kad obezbedite egzistenciju, kad obezbedite infrastrukturno jedno naselje, put, posao, da vi, zašto bi neko putovao iz nekog drugog mesta u Mionicu, a da ne krene u kupovinu stana, kupovinu kuće ili izgradnju kuće u samom mestu. Dakle, ja verujem da ćemo mi u narednom periodu, u narednih nekoliko godina, povećati broj stanovnika, što je za nas, da kažemo, cilj. A kako nećete, vidite koliko su kuće prodaje, nekih 10% ostane da živi tu, pa vi ste u velikom plusu. Tako je. Još samo da krenu da rađaju bebe. Mogu vam reći da smo prošle godine imali trocifren broj beba. Što je za nas uspeh, da. Veliki uspeh, tako je. Trocifren broj beba. Tako je. Živele bebe. One su 2019. godine. Ajde, vidjet ćemo. Pratit ćemo stanje u Mionicu. Ovaj razgovor moramo da završimo s onom standardnom ponudom. Dakle, recite nam sada, ako hoćemo da prođemo jeftino, ako hoćemo da dođemo sebi dok još imamo kome, dakle, treba nam kvalitet za male pare i koji je idealan broj dana? Zaista, ovo otvoreno vas pitam. Da, znate kako kažu, treba ti na planini bar 10 dana da dođeš do kiseonika. Treba ti na moru 10 dana. Ima nešto manje da se dobije. Pa, nažalost, ne. Ispod 10 dana, mislim, možete dođeti na dva... Ima smisla, ali nije dobro. Ispod 10 dana, mislim, da nema efekta. Pa sad sam htjela da odem na 2 dana u Mionicu. Pa ne, jako. Idite 2 dana u Mionicu, bit će korisno, ali bi bilo jako lepo kad biste mogli, recimo, i da to povećate. Taj broj. Da bi korisno i kad bi ostala tamo, evo, predsjednik na to nagovara. Nagovara predsjednik, ali nagovaraju i ovi iz Happy-a da radite, pa sad morate birate. Teško. Morate birate. Ali... U svakom slučaju, ima smisla i taj kumulativni, pogotovo za ljude koji su zauzeti dosta. Naprimjer, 20 puta po 2 dana je 40 dana. I to ima jako puno smisla, a bilo bi svakako bolje 2 puta po 20 dana. Ma ko će da vas pusti 20 dana na odmor? Mi, ovi koji imaju sreće da imaju posao... Pa penzionere možda pusti svako, oni ne trebaju nikom, ali oni nemaju uslova, verovatno drugih nekih. Da li ste upućeni u te, i koliko ste upućeni u te načine plaćanja? Ova žena se divno je objasnila. 10 dana, 30.000 dinara, minus 5.000 voucher. Pa je 25 na 6 rata. Pa dobro, ona to sklopila. I to njoj je napravila neku ekonomiju za njen budžet i to ide. I verujte mi, većina to može da nađe. Ja rekao vam malo pre. Okej, to je banja. Ja odmah moram da vam kažem, nije to neka velika razlika. Neću dalje da komentarišem. Uopšte, u ceni. Ove dve što je navela. Ona je rekla da je u Vranju naišla na nevjerovatan smeštaj, sve sa terapijama, 3000 dana. Super, pošto to znamo, ne bi to dalje razvio, nema smisla od mene. Ali, hoću kažem samo da je ta razlika jako minimalna. Mislim da me razumeju svi šta hoću da kažem. Dobro, znači žena nije ubila, premiju toga ima više. Ali, nemojte zaboraviti ono što sam malo pre rekao. A pretitrajte, po ovim selima, ima i kod njega, garantujem, 1500, maksimum 2, ma 1500, 1200, 300 dinara, milina, da vas dočekaju. Dakle, ne mora, za to lako nađu, lakše još za zatvore konstrukciju, nego dodu recimo i u banju. Govorimo sad o ovom trenutku, da se negde sklonimo, doporavimo organizam, zaštitimo od korone, prosto stabilizujemo, eliminišemo stres, nekako zanovimo tu energiju. I ima mogućnosti, nemojmo svi gledati one sjajne objekte koji su nedostupni i najbogatiji među nama. Može se, gde god, kogod ovo radi, on je tu upristojio. I imamo mogućnosti, to je više pitanje sada, neke naše organizacije želje da to uradimo i ipak da li imamo elementarnu, znate, ako neko ne može da se prehrani, plati struju i vodu, on neće o tome ni razmišljati. Da, ali ovo je i opcija i za te ljude van Beograda koji ne mogu da plate struju, vodu i poprave bojler i da malo razmisle o tome da
se bave upravo time, ako je u pitanju par hektara da naprave taj bungalov. Evo neko je predsednik po meni. Problem je što tamo imamo ipak previše starog stanovništva u tim selima, ljudi koji to ne prate i pitanje koliko mogu se uključiti. Ali gde god ima mlađih ljudi, i ja to znam i Mionici, oni se uključuju, zaista danas ima mogućnosti. Preko raznih linija, raznih subvencija, benefita, dolaska. Samo treba dobro se raspitati. Ali mora da napravi neki program koji ima smisla, jel da ga... I tu će da mu pomognu kako se piše program. Apsolutno, i to će mu pomognu da ga edukuju, ali treba da odluči to da radi. A to po meni ima direktno veze s onim što ja znam za taj program, to je sjajno, to jedino oni rade. To je mnogo dobra stvar koja po meni, u suštini, vraća nazad jednu poremećenu vrednost. Mi smo negde pogubili sistem vrednosti pri čemu smo proglasili sramotnim zanat, koji je po meni, koji sam profesor univerziteta, vrhunac kreativnosti. Zanatstvo je genijalna stvar. Ono ne zahteva velike teorijsko obrazovanje, ali zahteva praksu i dušu. Ali ne na lancu u fabričkom krugu. Dakle, to, ako smo pričali o medicini rada, ajde da ne mešamo babi žabe. Nama je to neko ukino. Mi jesmo imali taj problem u jednom trenutku, ali naše zanatstvo je niklo po esnafima. Mi smo sami pravili obuću prozore. I to se vraća tome. I to su kvalitetne živote. Pa evo i danas toga. Ako se tome vraća, onda uvek. Evo, jurite i vi kući, a i nađite majstora da vam neku sitnicu napravi. Ne dolazi vam lajk. Nema. I to će da bude tema emisije. E, to je ova priča. Dok ne dođemo do toga gde su nam majstori i kako zaista danas žive i naši majstori i oni koji čekaju majstora jer ne umeju, do tada da odjavimo ovu emisiju, ja ću sad vas da pitam. Šta vi mislite, gde sam ja otišla, odmorila se u apsolutnoj tišini, osim ptica i vetar je čuo po šumi, napila se izvorske, umivala se, kupala se izvorske vode, viška, prosto vam žao da bacate. Deca se igrala sa vaspitanom decom, koja znaju sa jednom loptom, da sam ja videla bar 20 igara, dočekana domaćom gibanicom od razvučenih kora. Šta mislite, gde sam bila? Pa mogli ste na više mesta u Srbiji biti sad. Ovo nam je zajednički prijatelj. Kod Pjević. Pa dobro, Pjević Matinica, gore, super, u Kremnima, jel? U Kremni. Pa da, eto. U Kremni koja je neotkrivena i koja zaista i još imamo, i posle ovog leta i ove korone 2020. godine, zaista imamo neotkrivena mesta, netaknutu prirodu. Naići ćete ne na etno selo, nego ćete naići na original, rečnik, koji smo zaboravili, jezike čiste, prelepe jezike, starijih ljudi, na mnogo lepu vaspitanu decu, na pravu domaćicu, a ne uvežbanu hotelsku radnicu. Hoćete pozdraviti Pjevića, inače da... Obavezno, pa vi, u kontaktu smo mi stalno. Dobro. I, dakle, postoje takva mesta, vi ste i sami rekli, cene po Srbiji su 1.500 dinara. U ovoj emisiji nismo slučajno zanemarili Vojvodinu, ona je tema za sebe, sa svojim konceptom, salaša i tako dalje. Hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala vama što ste gledali emisiju Posle ručka. Naši prijatelji su i dalje Herbafast Avangarda i Medela. U nastavku programa Slađana Letičić i Telemaster. Mi se vidimo sutra u isto vreme.